Dobar dan na početku. Otvaram četvrtu sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Konstatujem da sednici prisustvuje 12 članova i zamenika članova odbora, tako da imamo potrebnu većinu, odnosno kvorum za rad i odlučivanje. Pre utvrđivanja dnevnog reda da kažem da današnjoj sednici ispred Visokog saveta sudstva prisustuju, i ja ih pozdravljam u moje i ime ostalih članova odbora, gospodin Miroljub Tomić, zamenik predsednika Visokog saveta sudstva i član iz reda sudija, Branislava Gorovica, član Visokog saveta sudstva, gospođa Branislava Gorovica, iz reda sudija, gospodin Ivan Jovičić, član Visokog saveta sudstva iz reda sudija i gospođa Vesna Janjić, savjetnik u Visokom savjetu sudstva. Za današnju sednicu u sazivu ste dobili predlog dnevnog reda, pa vas pitam ima li predloga za eventualnom izmenom i dopunom dnevnog reda? Ako nema, molim da se izjasnimo ko je za ovako predloženi dnevni red. U međuvremenu konstatujem da pristupi još jedan član, tako da ima 13 članova odbora. Dakle, da se izjasnimo ko je za ovako predloženi dnevni red. Hvala lepo, zaključujem glasanje i konstatujem za 11, glasalo 11, nije glasalo 2, većinom glasova prisutnih utvrdili smo dnevni red. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Prva tačka je razmatranje izveštaja o radu Visokog saveta sudstva za 2015. godinu. Izveštaj će u kratkim crtama da podnese uvodno izlaganje gospodin Tomić Miroljub, zamenik predsednika Visokog saveta sudstva. Gospodine Tomić, ja vas molim samo da se prijavite. Izvolite. Hvala lepo. Najprije da, dame i gospodo narodne poslanike, dakle članove Odbora za pravosuđe, pozdravim ispred Visokog saveta sudstva. Ja sam Miroljub Tomić, zamenik predsednika Visokog saveta sudstva i danas ću u ime ovog tela da iznesem u najkraćim crtama da vam, dakle, prezentiram ovaj godišnji izveštaj o radu iz razloga što je predsednik Visokog saveta sudstva iz opravdanih razloga sprečen da prisustvuje ovoj sednici, iako je imao želju da danas on bude prisutan. Vi ste, dakle, u radnim materijalima dobili ovaj godišnji izveštaj o radu. Vidimo da se u tom izveštaju, taj izveštaj može podeliti u nekoliko, da kažem, ovaj delova. Najpre onaj deo koji govori o samom Visokom savetu sudstva i o događanjima vezano za izborne članove Visokog saveta sudstva, zatim sredstva za rad i pregled izvršenja budžeta za 2015. godinu, zatim primjena propisa, onda pitanje koje se odnose na broj i način održavanja sednica Visokog saveta sudstva, zatim izbor sudija u prethodnoj, dakle, 2015. godini, disciplinski postupci kojima se bavio Visoki savet sudstva, odnosno njegova tela, i aktivnosti Visokog saveta sudstva u okviru međunarodne saradnje, evropskih integracija, kao i aktivnosti Visokog saveta sudstva po podnetim pritužbama i predstavkama na rad postupanja sudija sudova i postupanje žalbene komisije Visokog saveta sudstva. Naravno, trudit ću se da svega u nekoliko minuta ovaj izveštaj, odnosno izveštaj o radu za 2015. godinu vam izložem, kažem iz razloga što imamo to sve u materijalima, ali smo tu otvoreni da, naravno, odgovorimo na svaka pitanja. Kao što znamo, Visoki savet sudstva u 2015. godini, kao i u prethodnoj godini, radi u nepotpunom sastavu, radi u sastavu 9 članova umesto 11 članova, iz razloga što i pored više poziva da pokrene i sprovede postupak za predlaganje kandidata za izbor člana saveta iz reda advokata, kao što znamo, Advokatska komora Srbije to nije učinila, niti učinila do današnjeg dana, tako da u sastavu Visokog saveta sudstva nemamo, da kažem, advokata koji bi bio tu na predlog Advokatske komore, a nakon što bi ga Republička skupština izabrala. To sa jedne strane, a sa druge strane, u 2015. godini, izborni član saveta iz reda sudija Blago Jakšić, koji je inače odlukom predsednika Visokog saveta sudstva još iz marta 2012. godine udaljen sa funkcije člana Visokog saveta sudstva do okončanja postupka pred posebnim odelenjem Višeg suda, koji je dalje u toku, pa zbog toga nije mogao da učestvuje u radu saveta. Međutim, obzirom da je najvećem broju članova, pozivnih članova, odnosno izbornih članova, izvinjavam se, Visokog saveta sudstva, istekao mandat početkom 2016. godine, to je izborna komisija Visokog saveta sudstva na sednici od decembra 2015. godine zapravo donela odluku o predlogu 5 kandidata za izborne članove Visokog saveta sudstva i to su onih 5 članova koji su dobili najveći broj glasova u svojim, da kažemo,
kolektivima, odnosno u grupama sudova koji su ih predlagali i koje ste vi nakon toga, kad kažem vi, mislim na Republičku skupštinu, izabrali u 2016. godini, tako da sada Visoki savjet sudstva radi praktično sa 10 članova bez advokata. Što se tiče administrativne kancelarije, u izveštaju je napisano i detaljno obrazloženo svi sektori koji pokrivaju rad Visokog savjeta sudstva i sve oblasti koje su u prethodnoj, odnosno 2015. godini obrađivane. Inače, pošto svi govorimo o transparentnosti i potrebi da se učini svačiji rad, pa i rad Visokog savjeta sudstva javnosti dostupan, to u skladu sa zakonom o izmenama i dopunama zakona o Visokom savjetu sudstva, u skladu sa tim zakonom koji je objavljen u službenom glasniku 29. decembra 2015. godine, sednice od tada Visokog savjeta su javne, savjet je izmenio, dakle, svoj poslovnik, a savjet može da odluči da sednica bude zatvorena za javnost samo ako to nalažu interesi javnog reda ili zaštita tajnosti podataka, kao i posebnim slučajima predviđenim poslovnikom o radu Visokog savjeta sudstva. Inače, savjet je sve ono o čemu je radio i sve one odluke koje je donosio, sve stavove koje je zauzimao, transparentno objavljivao na internet stranici ovoga savjeta i objavio u 2015. godini, odnosno izdao 92 saopštenja za javnost. Jedan veći deo ovoga pregleda za 2015. jesu sredstva za rad i pregled izvršenja budžeta, imate po svim aproprijacijama onako kako to ovde stoji. Kada je reč o primjeni propisa, mislim da je vrlo značajno da kažemo da na sednici Visokog savjeta sudstva iz maja 2015. godine je izmenio savjet pravilnik o kriterijima, merilima, postupke i organima za vrednovanje rada sudija i predsednika sudova, na taj način što su izmenjeni, dopunjene, precizirane odredbe o radu Komisija za vrednovanje rada sudija i predsednika sudova, odredbe o mogućnosti Komisija za vrednovanje rada sudija i predsednika sudova, dakle, da oceni opravdanost razloga iznetih na razgovoru sa sudijom, odnosno predsednika sudova, koji mogu biti od značaja za ostvarivanje propisanih kriterijima i merila za vrednovanje. Odluku o obrazovanju Komisije za vrednovanje rada sudija i predsednika sudova savjet je doneo na sednici održanoj 22. septembra 2015. godine. Također, menjanje i pravilnik o postupku za utvrđivanje disciplinske odgovornosti sudija i predsednika sudova, i to je doneo na sednici održanog 8. maja 2015. godine, a na sednici održanog 22. septembra 2015. godine donet je pravilnik o radu izborne komisije Visokog savjeta sudstva. Zbog čega je sve urađeno? Zbog toga da bi se postiglo dve stvari. Ono čime se rukovodi i šta je ideja zapravo Visokog savjeta sudstva, obzirom na njegovu, da kažem, osnovnu nadležnost, a to je predlaganje sudija, izbor sudija i predlaganje sudija za prvi izbor Narodne skupštine, odnosno predlaganje Narodne skupštine da se izaberu, dakle, predsednice sudova. To sa jedne strane, a kako bi se, dakle, pravosuđe učinilo efikasnijim i stručnijim, a sa druge strane da se pojača i ta disciplinska odgovornost i da se iz pravosuđa eliminišu, odnosno sankcionišu oni koji ne rade u skladu sa pravilima postupka, odnosno u skladu sa poslovnikom. Dana 21. maja 2015. godine donet je pravilnik o postupku unutrašnjeg uzbunjivanja u skladu sa rokom koji je propisan zakonom o zaštiti uzbunjivača. U 2015. godini savjet je održao ukupno 28 redovnih sednica i 9 telefonskih sednica. O svim sednicama savjeta sačinjavani su zapisnici, dnevni redovi, zapisnici održanih sednica i usvojeni zaključci, koji se inače, kao što sam rekao, redovno objavljuju na internet stranici savjeta, a davana su i saopštenja za javnost. Ne bih vam posebno, ako se slažete, pričao o izborima, jer je jedan značajan deo ovoga izveštaja izbor, odnosno predlaganje kandidata za izbor na prvu sudijsku funkciju, iz razloga što ste vi zapravo u svim tim izborima realno i aktivno učestvovali na taj način što ste cenili naše predloge koje smo mi iznosili na ovaj odbor u 2015. godini, odnosno kasnije na samoj sednici Skupštine Republike Srbije, ali samo ukratko da kažem, viša suma sumarem, da je u 2015. godini ukupno izabrano 128 sudija, daleko više, dakle, nego što je to u 2014. i 2013. godini, iz razloga što su se ukazale potrebe u sudovima,
na taj broj ne može da utiče, naravno, ni Visoki savet sudstva sa jedne strane, jer na to utiče sama činjenica da li određeni broj ljudi ide u penziju, to je nešto što je neminovno u skladu sa zakonskim propisima sa jedne strane, gleda se naravno i opterećenost sudova, a sa druge strane i sama hronologija stavljanja nakon toga na dnevni red Skupštine koja u skladu sa našim predlozima i vrši izbor sudija kada je reč o prvim izborima, s tim što napominjem da kada govorimo o izborima sudija, najčešće se u javnosti, odnosno možda i u stručnoj javnosti, uglavnom zna i više se prati onaj izbor koji se odnosi na predlaganje kandidata za prvi izbor. Zašto? Zato što je to više podložno i kritici javnosti, jer se to na kraju iznese na sednicu Skupštine, koja se naravno prenosi direktno i onda je to nešto što javnost vidi. Inače, Visoki savet sudstva značajan deo, dakle, svojih aktivnosti ima kada je reč o izboru sudije na više funkcije, dakle, iz osnovnih u više, apelacione, kasacione i tako dalje, i to je nešto što je isto tako značajno. Osim toga, Visoki savet sudstva je u jednom postupku utvrdio i postojanje razloga za razrešenje predsednika suda zbog kršenja obaveza ustanovljenih propisima za obavljanje poslova sudske uprave, tako da je Visoki savet, kao što se sećate, prošle godine uputio predlog Narodnoj skupštini za razrešenje predsednika Osnovnog suda u Valjevu i Republička skupština, odnosno parlament, usvojio taj predlog, a inače drugi postupak za utvrđivanje predloga za postojanje za razloga za razrešenje nije bio okončan u 2015. godini, pa kako se ovaj izveštaj odnosi samo na 2015. onda ga ja i ne bih pominjao. Kao što sam rekao malo pre, veliki broj sudija zaista odlazi, to je taj jedan prirodni odliv, što bi rekli, neki odlazi od advokata, neki odlazi iz drugih razloga. Uglavnom, ukupno je od 2013. do 2015. godine prestalo da sa sudijske funkcije da obavljaju, dakle, sudijsku funkciju ukupno 318 sudija. Visoki savet sudstva je u toku 2015. godine kao drugostepeni organ u disciplinskom postupku odlučivao u 13 predmeta po žalbama sudija i disciplinskog tužioca. Inače, imamo jedan značajan broj disciplinskih prijava koji se podnose protiv nosilaca pravosudnih funkcija. Naravno, tu je disciplinski tužilac da izvrši tu trijeražu, kako bismo rekli, samih tih disciplinskih prijava, tamo gde smatra da je po oceni disciplinskog tužioca osnovani, da su takvi predlozi osnovani, onda se u takvom slučaju vode disciplinski postupci, nekada ima žalbe, nekada nema žalbe, ali onda kada dođe do žalbe, u tom slučaju reaguje, odnosno rešava u skladu sa zakonom i poslovnikom Visoki savet sudstva, tako da je, kao što sam rekao, u 2015. odlučivano u 13 predmeta, u 7 slučajeva Visoki savet sudstva je usvojio žalbu i preinačio rešenja disciplinske komisije, dok je u 6 slučajeva odbio žalbu i potvrdio rešenja disciplinske komisije. Jedan također značajan deo ovog izveštaja odnosi se na aktivnosti Visokog saveta u okviru međunarodne saradnje, ako se slažete da vam to posebno ne čitam, jer jeste i te kako naravno značajno, ali je to sve, kažem, napisano ovde u izveštaju. I kada je reč o projektima IPA 12, zatim IPA 13, saradnja sa Savetom Evropom, sa Evropskim mrežom pravosudnih saveta, Evropskim sudom za ljudska prava, Svetskom bankom, koja je i uradila jedan vrlo značajan projekat koji se tiče pravosuđa Republike Srbije, a to je ta takozvana funkcionalna analiza, obzirom da je na zahtev Ministarstva pravde i pravosudnih organa u Republici Srbije, a u koordinaciji sa Evropskom komisijom i međunarodnim partnerima koji su prisutni u Srbiji vezani za reformu pravosuđa. Svetska banka je, dakle, uradila funkcionalnu analizu pravosuđa u Srbiji, koja je 3. februara 2015. godine predstavljena u Beogradu i 12. februara 2015. u Briselu, a cilj funkcionalne analize je bio da pomogne u izradi akcionog plana za poglavlje 23 i na taj način pruži podršku pregovorima o pristupanju Srbije i Evropske unije, a kao rezultat analize u kojoj su uključeni rezultati rada sudova, mišljenja korisnika i davaoca usluga u sudovima, praktično srpsko pravosuđe prvi put, da kažemo, transparentno prikazano u nekom realnom stvarnom stanju. Bilo je tu naravno i poseta i međunarodnih organizacijama Visokog saveta sudstva i naše posete međunarodnim organizacijama. I to je ono što sam ja mislio da vam, da kažem, u ovim najkraćim crtama iznesem vezano za izveštaj Visokog saveta sudstva. Jeste da je sada već, kako da kažem, septembar mesec, pa govorimo o izveštaju rada Visokog saveta sudstva za 2015. godinu, ali znamo da zbog događaja vezanim za izbor za parlament i tako dalje, onda sve ove kompletnu hronologiju nije ni bilo moguće pre da se ovaj izveštaj prezentira u ovom odboru. Eto, toliko za sada i hvala. Hvala, gospodine Tomiću.
Otvaram raspravu. Prvi se za reč prijavio gospodin Pavlović Dušan. Zahvaljujem što ste predstavili ovaj izveštaj. Ja bih imao nekoliko komentara, observacije i pitanja konkretnih koje se tiču ovog izveštaja. Interesuje me, u izveštaju naravno ima puno korisnih i interesantnih podataka, važnih podataka, ali mislim da oni dominiraju u izveštaju. Dakle, podaci o tome koliko je sednica održao Visoki savez sudstva, to naravno jeste važno da bismo znali šta Visoki savez sudstva radi, ali nekako mi se čini da su oni više prikladni za dodatak izveštaju. Meni interesuju zbog čega u izveštaju nema supstancijalnih tema ili supstancijalnih stvari. Dakle, šta recimo Visoki savez sudstva misli o tome šta treba poboljšati u domaćem pravosuđu? Dakle, kakve su stavovi, da li je stanje u domaćem pravosuđu dobro? Pa čak i takva observacija bi bila korisna. Onda recimo znamo da su doneseni novi pravilnici o ocenjivanju rada sudija, da li postoji nekakve observacije o tome na koji način su se ti pravilnici izrađivali, postoji li neki podaci o tome da li su prvi efekti tog, te ocene već, da li o njima nešto može da se kaže. Ali najviše što me zapravo interesuje jeste ono što se u zakonu o Visokom savetu sudstva nalazi u članu 2, u kome piše da je savet nezavisan i samostalan organ koji obezbeđuje i garantuje nezavisnost i samostalnost sudova i sudija. Mislim, to je jedna od vaših najvažnijih funkcija. Interesuje me zbog čega u izveštaju nema ništa o tome šta je Visoki savet sudstva uradio na tom zadatku. U koliko slučajeva se došlo do toga da se štiti pravosuđe, da li je bilo potrebe za time, da li je pravosuđe ugroženo, neugroženo, da li postoji neki slučajevi koji su bili karakteristični u 2015. godini, a koji zaslužuju vašu pažnju. Vi znate da je bilo najmanje dva slučaja u 2015. godini, to je slučaj sudije Vučinića i jednog volontera Radovana Nenadića, koji su u javnosti izašli i rekli da je na njih bio vršen pritisak u radu. Slučaj Vučinić je interesantan zbog toga što ste u 2014. godini je Visoki savet sudstva razmatrao, odnosno disciplinska komisija razmatrala njegov slučaj, pa našla da on nije disciplinski, ne snosi nikakvu odgovornost, a onda u 2015. godini ste našli da je on ipak disciplinski odgovoran i kaznili ste ga javnom opomenom, ja mislim. O tome u izveštaju postoji samo jedna rečenica. Dakle, samo piše da jedan sudija zbog svog istupanja u javnosti kažnjen disciplinskom merom, ništa ne govorite o tome kako je došlo do toga da ste promenili svoju odluku iz 2014. godine. Mislim, ovaj slučaj je veoma važan za nezavisnost pravosuđa. Bilo bi dobro da u izveštaju ima malo više o njemu umesto samo jedne rečenice. Takođe, govorili ste o javnosti rada i vidim da ovde u izveštaju na strani broj 12 piše da postoji savjetnik za komunikacije i odnose sa javnošću u Visokom savetu sudstva, što je takođe veoma dobro i pohvalno. Međutim, mnoge dokumente koje sam, recimo, ja hteo da pročitam, a koji su mi bili neophodni za ovu sednicu, nisam mogu da nađem na sajtu Visokog saveta sudstva. Daću vam dva primera. Recimo, baš kad je se radi o disciplinskom postupku sudije Vučinića, svi dokumenti koji su vezani za taj disciplinski postupak sam morao da nalazim iz drugih izvora. Njih nema na sajtu Visokog saveta sudstva. Da li mogu da pitam zbog čega? I da predložim odmah da je moje mišljenje da bi bilo dobro da se oni nalaze. Dakle, to su stvari koje se tiču sudija, a te sudije sude svima nama. Bilo bi dobro da znamo zašto Visoki savet sudstva, odnosno disciplinska komisija, nekoga kažnjava ili ne kažnjava za neke stvari. U tim dokumentima je inače to detaljno opisano. Daću vam i drugi primer, koji je vezan do duše sa sledeću tačku dnevnog reda, ali se tiče javnosti rada, o kome ste govorili malo pre. Ne postoje dovoljno detaljni podaci o samom izboru sudija. Dakle, sve što sam mogao na sajtu Visokog saveta sudstva da nađemo o izboru sudija,
mislim, o konkretnim izborima sudija, pogotovo ove koje je danas na dnevnom redu, se tiče zakazivanja razgovora koji je Visoki savet sudstva zakazao sa kandidatima i onda tamo stavio spisak gde će se održati u pojedinačnim gradovima, u koliko sati, kada koji kandidat treba da dođe i tako dalje. I to je sve. Naravno, vi ste poslali Skupštini kratke biografije ljudi koji ste predložili da ih mi izaberemo, ali niste predložili, ali niste poslali biografije kandidata koji nisu prihvaćeni, koji su odbijeni. Ja sam inače pokušao da nađem onda sve te podatke o ljudima koji su odbijeni, dakle imam kompletnu dokumentaciju koju ste vi koristili kad ste odlučivali i bilo mi je potrebno nekde oko mesec i po dana da kao narodni poslanik dobijem sva ta dokumenta. Dakle, obraćao sam se nekoliko puta, zvao telefonom nekoliko puta, neka sam dokumenta dobio odmah, neka sam dobio posle skoro mesec i po dana. Uz dosta napora. Šta mislite, kako li onda ljudima koji bi hteli da imaju uvid u takvu vrstu dokumenata? Ovo su dakle stvari koje se tiču svih nas. Ovo nije nekakva, da kažemo, stvar, ili barem nije tako klasifikovana kao stvar od neke nacionalne bezbednosti. Javni konkursi koji se tiču izbora sudija bi trebali da budu javni i dostupni, materijal s tih konkursa bi trebao da bude dostupan svima. I to na onaj način dostupan tako da svako ko ima uvid u ta dokumenta može sam da vidi na koji način i da sam izračuna da li je neki sudija, odnosno kandidat za sudiju, došao na mesto rang liste na koju ga vi predlažete. To recimo javnost nema uvid u takve podatke, odnosno može da ih ima jedino ukoliko se dovoljno dobro pomuči, a i pitanje da li tada je to moguće. Dakle, to bi otprilike bile moje pitanje i ja bih vas molio ako možete da odgovorite ili prokomentarišete neke od njih. Hvala. Hvala, gospodine Pavloviću. Vjerica Radeta, gospodine Vjerica Radeta. Ja pozdravljam predstavnike Visokog saveta sudstva, ali mislim da je bilo neophodno da ovde bude predsednik Visokog saveta sudstva i predsednik Vrhovnog kasacionog suda, gospodin Milojević, jer je on dužan lično odgovore na neka pitanja. Ja bih ga prvo pitala da li je i dalje član Srpske napredne stranke i podsjetila da je on jedan od sudija koji nisu bili izabrani kada je bio onaj reizbor u čuvenim reformama Snežane Malović, koji su bile katastrofa, ne da se i toga podsjetimo, pa je onda gospodin Selaković reformisao te reforme koje su takođe bile katastrofalne i sad očekujemo i od novog ministra da će da se predstavi sa reformom, koja će opet biti katastrofalna iz prostog razloga što se sve to radi pod strogim nadzorom i kontrolom Evropske komisije. Dakle, podsjećamo da gospodin Milojević je u grupi onih više od 1000 sudija koji nisu u tom opštem reizboru 2009. godine beše, čini mi se, izabrani, odnosno reizabrani, pa su onda odlukom Ustavnog suda vraćeni na svoje funkcije, a u međuvremenu, bilo je to negde, ja mislim, avgusta 2010. godine, Aleksandar Vučić i tada Cvijan, koji je bio, valjda, poslanik Srpske napredne stranke i visoki funkcioner, su javno rekli da je više od 650 sudija koji nisu reizabrani da su se učlanili u Srpsku naprednu stranku. I pitanje, dakle, jedan od njih je i sadašnji predsednik Vrhovnog kasacionog suda i pitanje na koje mi zaista očekujemo odgovor jeste kakav je partijski status tog predsednika i ostalih sudija koji su ponovo postali sudije. I mislimo da je to veoma važno jer od toga zavisi kredibilitet i legitimitet ovog nezavisnog organa. Poznato je da Ustav ne dozvoljava da sudije budu članovi političkih partija. Zbog toga smo, dakle, a ne samo zbog toga, nego inače, znate da mi kada govorimo o ovim izveštajima, da uvek insistiramo da
čelni čovek tog organa, dakle uz uvažavanje ljudi koji su ovde prisutni i verovatno i njihovog angažmana i u izradi ovog izveštaja i tako dalje, ali jednostavno Narodna skupština, Odbor za pravosuđe zaslužuje da na odboru bude prisutan čelni čovek organa o čijem izveštaju se raspravlja. Ipak je on potpisao ovaj izveštaj. Kada je ovaj konkretan izveštaj u pitanju, samo nekoliko primetbi, komentara, kako god hoćete, nemoguće je naravno sve ovo u ovako kratkom vremenu da se prokomentariše. Ovaj izveštaj je, kao i većina izveštaja, poprilično suvoparan. Tu su neki podaci koji su manje više dostupni javnosti, a čini mi se da bi u Narodnoj skupštini, pred narodnim poslanicima, ipak trebalo da se raspravlja i o nekim stvarima i koji su se pojavljivali u medijima kao pod nekim velom sumnje, tajne i tako dalje. Valjda smo mi to mesto i ti ljudi pred kojima svi moraju biti potpuno otvoreni. Meni je interesantno, recimo, ovo stručno usavršavanje zaposlenih i razne obuke. I pitam se da li je moguće da je Visoki savet sudstva zaposlio nekoga ko ne zna ništa o etici u državnoj upravi. Jer ste zbog toga morali da dajete neke pare, da nekoga šaljete, ovde piše da uči nešto o etici u državnoj upravi. Ili, na primer, o integritetu državnih službenika. Ili neko ko je vezan za finansije, budžetsko računovodstvo i izveštavanje. Da li je moguće, da ne čitam svih 17 ovih tačaka, da ste vi uopšte zapošljavali ljude na ove poslove, a da oni nemaju pojma o ovome, da ste morali naknadno da ih edukujete i da se zato troše neke pare? Da li ovo znači da vi reda radi šaljete tamo negde ljude, eto opet da biste dobili tamo neke plusiće kod te Evropske komisije, ili se zaista radi o ljudima koji su i koliko dugo, onda vas pitam, su radili, a da su primali plate, a nisu znali svoj posao, ako su ga posle ovoga slučajno i naučili. Kada su u pitanju ovaj deo koji se odnosi na sredstva za rad, pregled izvršenja budžeta za 2015. godinu, naravno, ne želim da zvučim populistički i reći ću potpuno otvoreno da mislim da su plate sudija i ostalih zaposlenih u pravosuđu, kao ostalom i u svim javnim službama, nedopustivo niske. I verujem da ćete se sa tim svi složiti. I neću govoriti zašto je to tako, stanje u društvu, u državi i tako dalje, na nekom mestu ili kad se bude govorilo o budžetu, svakako ćemo i o tome, ali je nešto drugo interesantno. Od toliko malo para koje dobijate, čini mi se da ih ne trošite kako bi to zaista imalo nekog ozbiljnog efekta. Konkretno pitanje, javne nabavke sprovedene u 2015. godini. Da li je moguće da vam je za uslugu održavanja računovodstvenog programa Trezor bilo potrebno više od 2 miliona dinara? Ili uslugu održavanja softvera 2 miliona i 300 hiljada dinara, odnosno 2,5 sa PDV-om? Da li je moguće da to toliko košta? Čini mi se da baš ne. Ima još nešto ovde interesantno kada je u pitanju ovaj pregled aproprijacija izvršenja budžeta po vrstama sudova. Za neke naknade u naturi potrošili ste oko 3 miliona i 255 hiljada. I ja bih volela da se odgovori na pitanje šta su to naknade u naturi. Kako se to sudije plaćaju u naturi, čime? Takođe, interesantna stavka, aproprijacija, socijalna davanja sudijama. I zato ste potrošili skoro 5 miliona. Koja su to socijalna davanja sudijama i koje su to sudije socijalni slučajevi? Dakle, u prvoj rečenici sam rekla da su plate u sudovima sudijama niske, u sudovima generalno, ali koje su to specifične okolnosti gde se sudijama
daju nekakva socijalna davanja u vrednosti od 5 miliona dinara. Troškovi putovanja. Troškovi putovanja su vam negde 14,5 miliona. I s tim u vezi bih pomenula i ovaj deo izveštaja koji se odnosi na premeštaj sudija i povezala vrlo kratko sa sledećim tačkama dnevnog reda, da se posebno ne bih javljala, jer što se tiče ovih predloga koje danas imamo, mislim da, bar što se tiče nas iz Srpske radikalne stranke, nemamo nekih konkretnih primedbi. Rekla bih samo da je dobro što je veliki broj budućih sudija predložen iz sudova, a ne iz nekakvih zemljoradničkih zadruga, bez potcenjivanja bilo koga, kao što se i to nekada dešavalo. Dobro, ima nekih sa vrlo niskim prosekom, nisam sigurna da je to dobro, ali ono što je problem, a što se provlači kroz ovaj izveštaj, dakle, premeštaj sudija je moguć samo ukoliko su u pitanju neki hitna popunjavanja upražnjenih sudijskih funkcija i uz pristanak sudije. I to svakako proizvodi, između ostalog, i ove velike putne troškove koje ste vi ovde naveli. Nisu svi tu potrošeni, trošili su i ovi što su išli da ih edukuju kako se vodi računovodstvo i ako to rade, ali veliki, odnosno popriličan iznos sredstava se odnosi i na te sudije koje ne rade u mestu gde žive. I sad vas pitam, zašto u ovim predlozima imamo neke kandidate koji se predlažu za sudove koji nisu u mestu njihovog stanovanja, bar prema ovoj biografiji, da li imate njihove saglasnosti i da li je potrebno, da li je pametno da se bira za sudiju neko ko živi u jednom mestu da bi radio u drugom mestu i da u startu znamo da će to proizvesti i neke dodatne troškove, a sasvim sigurno je da i u tom mestu gde se sudija bira da postoje sudije, odnosno pravnici sa položenim pravosudnim ispitom koji bi to mogli da rade. Evo, to su neka načelna pitanja, očekujemo da ćete odgovoriti na njih, a na sednici Skupštine očekujemo gospodina Milojevića i njegove lične odgovore na lična pitanja. Hvala. Hvala, gospodin Radeta. Gospodin Balin Pastor. Poštovani članovi Visokog saveta sudstva, dame i gospodo narodni poslanici, ja ću reći isto ono što sam rekao i na prošloj sednici kada smo razmatrali izveštaj o radu Državnog veća tužilaca za 2015. godinu. Kao što postoji odredba u Zakonu o javnom tužilaštvu i u Zakonu o sudijima, postoji odredba od 2008. godine o tome da se pri predlaganju i izboru sudija vodi računa o nacionalnom sastavu stanovništva, odgovarajućoj zastupljenosti pripadnika nacionalnih manjina i poznavanju stručne pravne terminologije na jezicima nacionalnih manjina koji je u službenoj upotrebi u sudu. To je član 46. Zakona o sudijama, to je bio naš amandman tada 2008. godine koji je usvojen tada i od tada je deo važećeg zakona. Bez obzira na činjenicu, ni u ovom izveštaju kao ni u prethodnim izveštajima Visokog saveta sudstva nema ni jedne rečenice o tome šta se činilo u interesu toga da se ova odredba iz Zakona o sudijama realizuje i da se popravi malo stanje vezano za prisustvo pripadnika nacionalnih manjina u pravosuđu, konkretno u odnosu na funkciju sudija ili sudije, bez obzira da li se radi o onim sudijama koji se biraju u prvi mandat na 3 godine ili na one sudije koji se biraju na trajno obavljanje ove funkcije ili dužnosti. Pošto nema ni jedne rečenice u vašem izveštaju o ovom pitanju, ja sam pogledao prvi izveštaj o sprovođenju akcionog plana za poglavlje 23.
I u tom izveštaju o sprovođenju akcionog plana stoji da treba, da je trebalo izmeniti pravilnik o kriterijumima i merilima za ocenu stručnosti, osposobljenosti i dostojnosti za izbor sudija i predsednika sudova. Rok je bio četvrti kvartal 2015. odnosno prvi kvartal 2016. Ja znam da je ovo izveštaj za 2015. godinu i ne mogu od vas pitati, ne bi bilo korektno zašto to nije učinjeno do kraja 2015. godine, ali svakako želim da ukažem na to da ova obaveza postoji i ja se nadam da će vrlo brzo doći do izmene ovog pravilnika, jer bez toga mi jednostavno ne možemo na realnoj osnovi očekivati poboljšanje situacije po ovom pitanju. Još je uvek na snazi pravilnik iz 2009. godine. Mogu da vas pitam eventualno dokle se stiglo sa izmenama ovog pravilnika, jer sam video da je Visoki savet sudstva doneo nekoliko pravilnika, ali ovaj nisam pronašao, znači verovatno nije izmenjen i još je uvek na snazi ovaj iz 2010. godine. Znači ja sve ovo govorim najdobronamernije zbog toga što je nama cilj da više pripadnika nacionalnih manjina budu izabrani za sudije u budućnosti. Isto se odnosi naravno i za javne tužioce i generalno na javnu sferu, ne samo na pravosuđe. A još jedan predlog samo za sam odbor, da deo zaključaka koji će biti usvojeni na ovoj sednici bude da predlažemo Visokom savetu sudstva da u sledećim izveštajima da se veća pažnja posveti ovom pitanju i da se poseban odeljak bavi pitanjima dostupnosti sudijske funkcije za pripadnike nacionalnih manjina, naravno u skladu sa Zakonom o sudijama i drugim pravnim aktima. Da se ne bi javljao za reč kod ovih sledećih tačaka dnevnog reda, odnosno kod druge tačke dnevnog reda, a da bi rekao nešto što može da posluži kao dokaz za to da pripadnici nacionalnih manjina nisu u dovoljnoj meri prisutni u pravosuđu, barem kada se radi o funkciji sudija. Imamo predlog odluku o izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju i postoji dva suda na čijem području je i mađarski u službenoj upotrebi, radi se o Zrenjaninu i Novom Sadu i ne postoji ni jedan kandidat koji je predložen na sudijsku funkciju ko bi bio pripadnik mađarske nacionalne manjine, ni vezano za sud u Zrenjaninu, ni vezano za sud u Novom Sadu. To je, kao što sam rekao i na prošloj sednici u vezi javnih tužilaca, to je jedna oboriva pretpostavka, pošto sve ovo govorim na osnovu imena i prezimena kandidata, ali mislim da sam u pravu i sve to govori o tome da se ovaj pravilnik mora izmeniti i da se veća pažnja mora posvetiti tome da se poboljša prisutnost pripadnika nacionalnih manjina u pravosuđu. Hvala. Hvala, gospodine Pastor. Gospodin Jokić Mihajlo. Moje mišljenje da je ovaj izveštaj dobar, iscrpan, ali da bi mogao biti i bolji i da neke stvari mogu da se poprave. Pa bih pošao od ove glave 1.3, a to je administrativna kancelarija Visokog saveta sudstva. Tu je sistematizovano 48 radnih mesta, međutim popunjeno je samo 40. Pa se postavlja pitanje zašto je to tako kada na poziciji 411, gde se govori o platama, izvršenje je
90,48%, odnosno neutrošenih sredstava 9,52%, odnosno u apsolutnom iznosu 5.579.000. Još jedan mali apsurd, recimo odeljenje za pripremu propisa i evropske integracije, sistematizovano 8, a vi ste popunili sa 4. Dalje, kod plata koje ste dali za zaposlene, ovde ste, kada je u pitanju, ovo je glava 2.2, pregled koeficijenata. Znači, vi ste dali osnovicu i dali ste koeficijente, međutim, koeficijenti u nekim slučajima su dati u obliku intervala. I to u redu. Međutim, morali ste, pošto je ovo godišnji izveštaj, da kažete koja je vrednost iz intervala uzeta u ovoj 2015. godini. Zašto to niste izračunali? I onda bi ova tabela bila u potpunosti dobra. Znači, jedan mali trud, ali bi onda izveštaj bio kompletan. E sad, kad dođemo kod sudova. Ovaj finansijski izveštaj nije do kraja urađen. Znači, vi niste po sudovima, prvo kumulativno, nedostaje pozicija 411. Pa onda, znači, za to kumulativno i kasnije pojedinačno, za svaki sud vi niste uradili, a morali ste uraditi, to treba uraditi za Skupštinu, takozvano relativno i apsolutno odstupanje. Da bi mi kao poslanici mogli da uporedimo stanje u sudovima i trošenje po pojedinim pozicijama. Evo, kod ove kumulativne tabele, to je pozicija 483 novčane kazne i penali po rešenju sudova. Tu je jedna pozamašna suma. To je 1.081.000.000. Od te 1.081.000.000 vi ste obrazložili malo kasnije i tako dalje samo 236.000.000 ili 22%. To su isplate po presudama Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, 109,5 miliona, i povreda prava na suđenja u razumnom roku. Ako ste već krenuli u analizu te pozicije 483, koja je velika i tako dalje, moralo se dati obrazloženje i za ovo ostalo, a to ostalo je mnogo više nego ovo što ste dali, a to iznosi 78%. I još jedna moja mala primedba, govorite, ovo je glava 2.8, znači, o docnji sudova, docnja ili kašnjenje, tako. To je vreme, vreme ima svoju cenu, ovde se govori o finansijama, ovde se govori o novcu. Znači, tu docnju koju ste iskazali, morali ste obrazložiti i tako dalje, znači, koliko je u vremenu ona iznosila i koliku cenu ona ima. Znači, vi ste samo dali iznose po sudovima, jer to je naravno bitno kada je u pitanju rad sudova. I jedna ovako primedba sa terena, situacija u sudovima je danas sledeća. Gledam Valjevo i okolinu. Oni koji sude krivicu, oni se šetaju. Oni nemaju predmete, oni nemaju posla. Znači, potrebna je hitna preraspodela posla. Rade oni koji rade parnicu, koji rade izvršenje, a oni koji rade krivicu nemaju posla. A mi smo na prošloj sednici videli zašto se to dešava, zato što je veliko kašnjenje u realizaciji krivičnih prijava. Kad smo govorili o radu javnih tužilaca. Znači, vi ako imate ingerencije, znači treba odmah sugerisati da se izvrši preraspodela, jer to malo bode oče i građanima koji gledaju sudije, koje recimo u radno vreme i tako dalje šetaju, i onda se to vidi i po hodnicima, to pričaju i advokati, to priča narod, i to treba... Da, pa ima šta da se radi, samo treba izvršiti preraspodelu, a to treba da, ne znam ko treba predsednicima sudova da naredi, da se to uradi, da bi taj aparat funkcionisao
i ovo što reče koleginica ima i zastarelih predmeta. Evo, toliko od mene, mislim da je ovo mali trud za one koji rade ovaj računovodstveni deo, jer uvek, pazite, kad se govori o finansijama, kad se daju podaci, za one koji gledaju, moraju se izračunavati odstupanja i relativna i apsolutna, i onda možda raditi neka poređenja. Ali mi koji čitamo to, ako imamo te podatke, apsolutne i relativne, da ne izračunavamo, mi odmah pregledom, uvidom vidimo kakvo je stanje. Ali mislim da ste se racionalno ponašali, jer vidim u ovim pozicijama putovanja, troškova i tako dalje, i socijalnih davanja. Ja znam na što se to odnosi. To su bolesti neke i tako, verovatno smrtni slučajevi, to su ta socijalna davanja. Ali to mora da se uradi podrobnije i da se uradi uporedno, da bi mi koji ovo gledamo lakše to savladali i da bi mogli da se uključimo, da damo neki doprinos da ovaj materijal bude bolje. Ali kažem, ukupno gledano, ocena je povoljna, urađeno je iscrpno, samo ako možete ovo da uvažite u ovom delu koji sam ja rekao, da to dopunite, da bi bilo, čini mi se, još bolje. Hvala. Hvala, gospodine Jokiću. Gospodin Palalić, Jovan. Hvala, gospodine predsjedniče. Želim da pozdravim gospodina Tomića i članova Visokog saveta sudstva. Imali smo priliku da sarađujemo i u ranijim sazivima. I u svakom slučaju smatram da je dobro što vremenom, kad se pogleda od formiranja Visokog saveta pravosuđa, kod sada Visokog saveta sudstva, da se razvijaju čvršće pozicija Visokog saveta sudstva kao organa koji treba da garantuje samostalnost i nezavisnost pravosuđa. I dobro je što je i izmenama zakona o uređenju sudova deo posla koji se odnosi na pravosudnu upravu i na budžetiranje sada kod vas. Nije dobro, naravno, što ne radite u punom sastavu, i to je nešto što mora hitno da se rešava, jer tako važan organ sa tako velikim nadležnostima treba da radi u punom sastavu. Ja bih se ovde koncentrisao na dva pitanja koja jednim delom iziru iz izveštaja, ali dotiču i neke druge teme koje mislim da su važne i koje, naravno, javnost zanima. Prvi deo se tiče ovoga što ste govorili o disciplinskim postupcima. Ja bih to vezao i sa deo koji se odnosi na pravo na suđenje u razumnom roku. Visoki savet sudstva je i po zakonu o uređenju sudova i nakon izmena i nakon donošenja novog zakona ima značajne nadležnosti. I vi govorite o 13 disciplinskih postupaka. Bilo bi dobro da imamo u ovim podacima i činjenicu koliko je pritužbi bilo građana na suđenju u razumnom roku, jer navodite finansijski podatak koji nije mali, koliko je transferisano sudovima po presudama zbog povrede prava na suđenje u razumnom roku. Znači, koliko je bilo pritužbi, naravno, Visoki savet sudstva ima ograničen broj sudova u kojima reagovao pre donošenja zakona, ali bilo bi zbog sistematike, jer građane zanima ovaj podatak. Najvažnija stvar koju građane zanima jeste da dobiju pravdu i da se predmet što pre završi. I vi tu morate jednostavno da stavite akcenat, jedan od akcenata u narednom periodu. Znači, podatak o tome, od ovih 13 disciplinskih postupaka, da li se neki odnosio na povredu prava na suđenje u razumnom roku? Jer vidimo da su značajna sredstva transferisana sudovima po ovom pitanju. Koliko je bilo pritužbi? I ako imate podatak, naravno, sad je 2006. godina, ali sada, po novom zakonu, koliko je bilo prigovora, koliko je bilo žalbi ili eventualno pokrenutih postupaka u čitavom pravosuđu na osnovu zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku. Znači, ovo je nešto što je vrlo važno i mislim da bi pažnja Visokog saveta sudstva u narednom periodu morala da se na ovo pitanje koncentriše, na primenu zakona o zaštiti prava na suđenju u razumnom roku, jer i taj zakon ima neke svoje odredbe koji mogu da dezavuišu to pravo, pogotovo nadležnost predsednika suda da odlučuje po prigovorima koje upućuju stranke. Druga tačka se odnosi na izbor sudija. Ono što je meni bilo interesantno kada sam posmatrao, vi ovde dajete pregled, recimo, osnovnih suda od 2013-2015. godina, odnos izabranih sudija iz usnovčeno pravosuđa i onih koji su došli iz pravosudne akademije. Ta razlika je ogromna. U tom smislu će ići i moje pitanja.
Znači, recimo, kažete da je 86, u osnovnom sudu 86 sud je izabrano iz reda sudijskih tužilačkih funkcija, a samo 16 iz redova polaznika pravosudne akademije. Naravno, pravosudna akademija je formirana sa ciljem, važnim ciljem, da se unapredi kadrovsko stanje u pravosuđu. I tu Visoki savet sudstva naravno ima velik značaj. I dobro je strateški planirati kadre u pravosuđu. Moje pitanje je koliko je bilo polaznika početne obuke u pravosudnoj akademiji i koliko je tih polaznika izabrano na pravosudne funkcije? I da li je bilo onih koji nisu izabrani? I drugo pitanje, gde je takođe velika nadležnost Visokog saveta sudstva, jeste stalna obuka u Pravosudnoj akademiji. Koliko ima polaznika, pošto je Pravosudna akademija kao institucija uvedena upravo sa ciljem da se vrši kontinuirana edukacija sudija i nosilaca pravosudnih funkcija, jer nam je cilj da ne dođemo, povezujem s ovom prvom tačkom, da ne dođemo u situaciju da imamo velik broj presuda i ogromnu štetu koja se plaća zbog povrede prava na suđenje u razumnom roku. Znači, koliko je sudija prošlo ili prolazi stalnu obuku u Pravosudnoj akademiji i pitanje koliko je polaznika, pošto tu nadležnost Visokog saveta sudstva ima, koliko je polaznika iz redova sudija izabrano, kad su prošli tu obuku, izabrano u više sudske instance. Ovo su sve važna pitanja da vidimo kako funkcionišu pojedine institucije, kao što je recimo Pravosudna akademija i kakav je stvarni efekat, jer prosto sam ukazao na ovu disproporciju u broju izabranih nosilaca pravosudnih funkcija, a Pravosudna akademija treba da ima ulogu da smanji probleme koji se javljaju kod donošenja odluka ili kod zastare predmeta ili kod povrede prava na suđenja u razumnom roku. Znači, suđenje u razumnom roku, brza dostupnost pravde građanima, primene prava i kadrovska politika jesu važne nadležnosti Visokog saveta sudstva i ja bih vas molio koliko možete da mi odgovorite na ova pitanja. Hvala. Hvala gospodine Paloviću, gospodin Sreto Perić. I pridružujem se kritikama gospodine predsedniče odbora, ovo se odnosi pre svega na vas, kritikama koje je potiče od narodnih poslanika, pre svega koleginice Vjerice Radete, da predsednici organa koji podnose izveštaje treba da prisustvuju skoro bez izuzetka. Oni jednom podnose godišnji izveštaj ovom odboru, mi za njih imamo i lična pitanja na koja njihovi zamenici ne mogu da odgovori. Ali mislim tu se radi i o poštovanju ovog odbora. Znači, jednom godišnje se podnosi izveštaj, ne zakazuje se sednica danas za sutra. Ovo do sada vidite da pretvara se polako u praksu da uglavnom zamenici predstavljaju te izveštaje. Mi ne bi želeli da to bude tako, naravno, ne umanjujem prisustvo, odnosno značaj prisustva gospodina Tomića ovde. Znači, to, predsedniče, odnosi se na vas i probajte da u narednom periodu ove izveštaje podnose ona lica koja je ili Narodna skupština birala ili neko drugi, ovo se odnosi generalno na sve. Drugo, koliko je važan Visoki savet sudstva ukazuje činjenica da je to ustavna kategorija. E sad, njihov izveštaj je negde na 50 strana, dakle, optimalno kad čoveka ne odbija da ga iščitava, iako nije specijalno zainteresovan da se bavi tom problematikom, znači to je nešto što je optimalno, može da se pročita, ali u ovom izveštaju ima dosta stvari koje nama nisu ni bitne. Možda je dobro da se javnost upozna s tim, ali narodnim poslanicima, članovima ovog odbora, one nisu toliko bitne, a nedostaju oni izveštaji, one činjenice koje bi nama bile dragocene, posebno kao članovima odbora za pravosuđe. Kaže, u kabinetu predsednika Visokog saveta sudstva kao savjetnik za komunikaciju za odnose sa javnošću radi Jovana Gošovac-Rajović. To za mene, verujte mi, a ne samo za mene, naravno, nego za mnoge druge, apsolutno je nebitno. Bitna je možda njena uloga i funkcija koju ona treba da obavi kao neko koji je u kabinetu predsednika suda. Kako se ona zove, šta će dalje da se radi, to za nas nije toliko bitno. E sad, kolega Mihajlo Jokić je nama malo pomogao pretpostavkom da se ta socijalna davanja u sudu odnosi na neke, rekao bi, ajde ozbiljne slučajeve,
mi bi voleli da to piše na što se to odnosi, jer prva asocijacija meni je bila da sudije ili nisu zadovoljne svojom platom ili da imaju izuzetno male plate, pa mora da im se pruži socijalna pomoć kao nekakav segment humanosti našeg društva. Ali bit će da to nije tako, ne bi valjalo, ne bi bilo dobro da je to tako, jer uglavnom sudovi, između ostalog, sude građanima Srbije i zbog toga što su izvršili određene finansijske malverzacije, pa ne bi valjalo da su nam sudije u potrebi socijalnih davanja. Nadam se da to i nije tako, kolega Jokiću, hvala vam. E, nešto što sam ja očekivao da bi trebalo da bude u ovom izveštaju, znači više od 6 godina, više od šest godina je proteklo kako je izvršena reorganizacija sudstva u Srbiji. Ja bih bio zadovoljan da u ovom izveštaju ste vi pohvalili, rekli mi smo ovo procenili kao savršeno, ovde više nema ni potrebe da se popravlja bilo šta, ovo je odlično, i da vi kažete da tako ja kažem, a da nije. I onda da vam argumentovano dokazujem. Ali vi ste morali da kažete, sagledavajući situaciju putovanja i slično, mi procenjujemo da ovo nije dobro. Menjali su se i režimi kad je započela reforma pravosuđa, pa je onda u toliko i lakše, od vas se ne traži da priznate svoju grešku i krivicu, pogrešio pre vas neko. Ali mi od vas očekujemo da vi pokušate da rešavate te probleme. Pa evo ja sasvim slučajno znam da, recimo, koliko će trajati jedna rasprava, ponekad zavisi od vozača koji je sudiju iz jednog mesta dovezao u drugo, zato što on tog dana mora da ode na slavu ili nešto drugo. Nije to usamljen slučaj, nije to jedinstven slučaj, znam ja više takvih primjera. I onda sudija mora da požuruje i stranke i advokate i sve one koji su u procesu suđenja. Da li je to dobro? Znate vi, verovatno čuli ste i za nekoliko saobraćajki koje su se desile prilikom odlaska ili povratka sa posao, isključivo prilikom odlaska ili povratka sa posao. Možda to tako mora, možda bi neko ako je udaljen od zgrade suda kilometar, koristi prevozno sredstvo do dolaska na posao, ima udes. Ali ne možete me ubediti da će se to češće dešavati nego ako sudija putuje 70, 40, manje ili više kilometara, apsolutno nije bitno, prilikom odlaska na posao. Slobodno budite malo hrabri, pristupite i takvim analizama i da uđemo u proces popravljanja, ako je to moguće, onoga što je bila nekada greška. Imamo jednu situaciju koja je onako malo za ozbiljniju analizu. One sudije koje nisu bile reizabrane, ne tvrdim da nisu zaslužile da budu reizabrane 2009. i 2010. godine, sad neki su se, to je po priznanju predsednika stranke, da su oni bili članovi Srpske napredne stranke, valjda u periodu dok nisu bili izabrani za sudije. A onda veći broj ili broj koji nije tako mali je postao i predsednik sudova posle reizbora. Možda su oni zasluživali da budu izabrani prvi put, ali dajmo da vidimo malo i tu analizu o čemu se tu radi, šta je i kakva je situacija. E, ovo što je neko rekao sad da je problem što, i čini mi se da ste vi, gospodine Tomić, istakli, što Visoki savet sudstva nije popunjen u punom kapacitetu, i to vidite, da nedostaje jedan sudija. To bi možda bio manji problem. Ovde nama nedostaje predstavnik advokata, a hteli vi priznati ili ne, prilikom štrajka advokata, videli ste kako je bilo blokirano i paralizovano pravosuđe. Znači, tu mora nešto da se reši, a ukazuje da postoje ozbiljni problemi u advokatskoj organizaciji, na koji sad ja ne znam koliko može da utiče Visoki savet sudstva, koliko može da utiče ovaj skupštinski odbor, ali moramo da se zabavimo tim i da pokušamo taj problem da rešimo. I baš sam uplašen onako što u ovom odeljenju, ili kako se zove, nedostaje 50%, odnosno popunjenosti samo odeljenju koje treba da napravi iskorak i fantastično dobru saradnju sa Evropskom unijom i njihovim pravosudnim sistemom. Nedostaje 50%. Ja strahujem za pravdu u Srbiji, za građane Srbije, kako će on to da... Za evropski put. Za evropski put, kako će to oni uspeti da ostvari. Ovo na kraju nije bilo baš toliko neozbiljno, to je naš stav, ali ova druga pitanja su vrlo ozbiljna, pa ako budete mogli, gospodine Tomiću, na neka od njih, da li bar razmišljate, da li ste razmišljali,
da znamo kako to da se rešava. Nema ovde ni podatka, složili se i ovo sad šetkanje i slično toga ima, ne želim uopšte da sporavam, ali imamo sudova u kojima nema predmeta starijeg od 2 godine. Ne piše tu u ovom izveštaju, a možda bi bilo bitnije da se nađe ime predsednika tog suda nego ime ove gospođe, pretpostavljam da je gospođa, u kabinetu predsednika Visokog saveta sudstva. Hvala vam toliko. Hvala gospodine Periću, gospodin Dušan Petrović. Tomiću, poštovani članovi i predstavnici Visokog saveta sudstva, prvo hoću da iskažem svoje lično zadovoljstvo što učestvujem u raspravi u Visokom savetu sudstva, jer je za ovih proteklih 15 godina ustanovljenje ove institucije jedna od najbitnijih promena u političkom i državnom ustrojstvu u Srbiji. I Visoki savet pravosuđa i sad Visoki savet sudstva u stvari su velike odluke koje su naravno konstitucionalne naravi, koje je Srbija donela da bi na jedan trajan način došla do nezavisnosti pravosuđa, što je temeljna stvar za uspostavljanje civilizovanog života. I mislim da je dobro da svaku priliku kada govorimo o temama vezanim ne samo za pravosuđe, već i za celokupnu državu i njeno ustrojstvo, da to istaknemo. I za razliku od nekih kolega ovde koji smatraju da je to loše, ja smatram da je izvanredno što imamo ogromnu većinu za nedvosmisleno strateški cilj zemlje da ide prema Evropskoj uniji, jedna od najvažnijih dostignuća te političke odluke jeste i ovako uspostavljanje pravosudnog sistema. Nismo se mi slagali ni do sad, pa nećemo ni u budući oko toga, zato jesmo u Skupštini. E sad što se tiče tekućeg života i ovog izveštaja za 2015. godinu. Pre nego što kažem nekoliko reči o tome, nadam se da će predsednik dozvoliti sad da odgovorite, pošto protekli put nije davao izvestiocima ni da odgovore na pitanja poslanika. Ja ne znam zbog čega je to tako, gospodine Petroviću. Iskoristio vreme, sad ima vreme. Odlično. Pa ne znam i što prošli put nismo imali vremena. Možda ste imali vi neke privatne obaveze, sad nadam se da ste se uklopili, pa ćete da pustite ovde da gospodin Tomić odgovori na ono što ga budemo pitali. Pa, dakle, potpuno sam bio zaprepašćen prošli put. Zašto niste dali da ljudi odgovore na vrlo jednostavno i korektno pitanje, koja su onoliko politička bila koliko je ovaj parlament političko telo i politički dom. Oko suštinski jedne stvari koja ima nekoliko svojih pojavnih oblika, ja želim vama da postavim pitanje. Iz izveštaja se ne vidi kakav je trend u stvari sa stanjem u pravosuđu. Je li pravosuđe u Srbiji bolje 2015. nego 2014. ili lošije? Neko od kolega ovde rekao, ko ume da čita brojeve, može da vidi, ovde čak ni ti brojevi se ne vide. Kod tužilaštva je nešto moglo da se nazre, pa sam ja pitao, ali nije predsednik odbora dozvolio da se odgovori na to pitanje, valjda štiteći, ne znam šta, državno veće tužilaca, Zagorku Dolovac, Skupštinu, poslanike, televizije, medije. E, sad ajde da čujemo, ako možemo da dobijemo odgovor na to pitanje. Ono što mislim da bi bilo jako važno da nam kažete ovde jeste koliki je broj starih predmeta u 2015. godini. Da li je broj starih predmeta veći u 2015. nego u 2014. godini? Ne znam kada ćemo imati priliku da debatujemo o onome što se dešava u 2016. godini, valjda nećemo čekati septembar ili oktobar iduće godine, da vidimo i kako tu idu trendovi. E pa sad u okviru toga, i naravno da ako možete da nam kažete nešto o strukturi starih predmeta. A što se tiče predmeta u krivičnim stvarima, da nam kažete koliko je zastarelo predmeta u 2015. godini i da li je to više ili manje nego u 2014. i 2013. godini. Pa pošto ste nam ovde obavestili nas o tome da ste negde pre godinu dana ili nešto malo više ili malo manje formirali komisiju za vrednovanje rada sudija,
Da li možete da nam kažete u 2015. godini jeste li se sa stanovišta broja starih predmeta po jednom sudi i sa stanovišta broja zastaralih predmeta po sudi, naravno reč je o sudijama koji sude krivične stvari, da li ste razmatrali ta pitanja i kakve ste ocene doneli? I jesmo li u boljoj situaciji nego godinu dana pre toga ili ne? Kuda mi idemo? Šta je trend? I sve to naravno poredići sa brojem sudija u prošloj, pretprošloj godini, pošto znam da imate podatke i za godine unazad, mislim da bi bilo ne dobro, nego neophodno da ovaj parlamentarni odbor, ako to uprava, odnosno rukovodstvo ove skupštine misli, onda i ceo parlament, da o tome debatujemo. Tako da, gospodine predsedniče, evo ja vam predlažem sada negde ove svoje grehe od prošli put biste prevazišli, mogli biste jednu ovakvu sednicu da zakažete. Mi malo pričamo šta se dešava vrlo konkretno sa stanjem stvari u pravosuđu. Pa onda da povežemo i sa onim što smo pričali prošli put. Nije samo važno da znamo broj krivičnih prijava, koliko je odbačeno, koliko je podneto, već šta se dešava posle sa tim predmetima i kako, pa onda sve to, imajući u vidu pojedinačne sudove i ocenu oko toga, ovo sad o čemu je gospodin Tomić ovde govorio, oko vrednovanja rada sudija. Otvoreno je poglavlje 23. To je ista stvar, sad malo iz drugog ugla. Kako stoje stvari sa obavezama koje ima Visoki savet sudstva i ukupno pravosuđe i šta su najbitnije stvari i šta je plan za 2016. godinu, to sad treba da izađe iz ovog izveštaja u 2015. godinu, zbog toga ga i razmatramo. Ovde smo čuli, to je opet druga medalja ove iste teme, prošle nedelje, pa nismo dobili odgovor, ili pretprošle, bila je direktorica Agencije za borbu protiv korupcije, da je ona s velikom broju institucija, pa ja slutim da je i Visokom savetu sudstva, poslala dopis gde upozorava na velika kašnjenja u obavezama koje te institucije ne ispunjavaju u okviru sprovođenja nacionalne strategije za borbu protiv korupcije i akcionog plana za sprovođenje te strategije. Pa sad ja vas pitam ovde kako stoje stvari, pošto ste u jednoj ili dva pasusa ovde naveli u svom izveštaju za 2015. godinu i ovo pitanje. Evo, dakle, sad sam govorio 8 minuta. Prošli put sam govorio 2 minuta, ali vidim da nije pomoglo, pa sam sad morao malo da pojasnim. A ja se nadam, gospodine predsedniče, da ćete vi da pustite gospodina Tomića da nama odgovori ovo i nadam se da nemate nekih privatnih i porodičnih obaveza danas, a možda ste imali prošli put, pa ste morali da to završite onako na vrat na nos. Hvala vam lepo. Hvala gospodine Petroviću, gospodin Komlenski, a pre toga samo jednu rečenicu pokušat ću da u daljem radu u sednici okajem svoje grehe i sa prošle sednice. Izvolite, gospodin Komlenski. Zahvaljujem. Dame i gospodo, drugarici i drugovi, mislim da je ovaj izveštaj sasvim primeren organu kojim ima za zadatak da obezbedi nezavisnost, samostalnost i samim tim i garantuje nezavisnost pravosuđa i sudija koji rade u sklopu pravosuđa. Možemo naći određenih tehničkih zamerki više ili manje, ali suština ovog izveštaja je vrlo jasna i dovoljna za razmatranje u ovom delu. Dobro je što se iz ovog izveštaja, a iz onoga što se može na sajtu Visokog saveta sudstva pronaći, utvrditi da Visoki savet sudstva posle, tako da kažem, dobijanja sveže krvi u svom sastavu je krenuo da na jedan ozbiljan i temeljan način ispravlja greške koje su napravljene pre 6 godina, koje su ostavile, po meni, izuzetno teške posledice na rad pravosuđa. Kada govorimo o pravu na suđenje u razumnom roku, onda ozbiljno moramo da imamo u vidu da nisu čak ni svi sudovi reformom 2010. godine dovedeni u isti položaj.
imamo sudova koji su, uslovno rečeno, sa svojim osnovnim nadležnostima ostali da sude na istoj teritoriji, gotovo u istom sastavu, ali recimo, za razliku od toga, imali smo drastičan primer drugog osnovnog suda u Beogradu, gde jednostavno rad sudija je bio gotovo potpuno nemoguć. Tehnički nemoguć, jer su sudije iz Lazarevca putovale za Mladenovac i Obrenovac, sudije iz Obrenovca putovali u Mladenovac i Lazarevac, predmeti šetali između, gubili se, stranke nisu bile u poziciji da uopšte izvrše uvid u te spise i ne bi koristio termine koje smo mi u žargonu tad koristili kako bismo to što je tad urađeno nazvali. Neće se situacija u pravosuđu Srbije, onome što najviše zanima građane, a to je doći brzo na najjednostavniji, najjeftiniji i najefikasniji način do pravične odluke suda rešiti tako što će se uspostaviti neverovatni kriterijumi, uspostaviti standardi i brojevi predmeta koje sudije fizički ne mogu da reše. Onda ponovo dolazimo u istu poziciju. I dobro je što je formirana komisija koja u svom sastavu ima jako iskusne ljude koji su u praksi to sve već kroz više stepena prošli i koji mogu da procene od slučaja do slučaja kad se za to ukaže potreba ili generalno kad su u pitanju pojedini sudovi, uticaj reformi iz 2010. na količinu, odnosno broj nerešenih predmeta koje u ovom trenutku pojedine sudije ili u pojedinim sudovima postoje. Dobro je što Visoki savet sudstva nije pohrlio da i to reši zahtevima za povećanjem, enormnim povećanjem broja sudija, jer to bi bilo najpragmatičnije rešenje u jednom trenutku, ali dugoročno bi moglo da ostavi druge probleme, pa da recimo onda se pojavi višak sudija koje ne bi imale posla u nekom trenutku kada se predmeti reše, barem ne u onoj meri koja bi opravdavala izdvajanje iz budžeta Republike Srbije za tako nešto. Mislim da na ovom delu treba još malo dodati angažovanje, jer mislim da još uvek ima sudova koji trpe štetne posledice iz tog nekog ranijeg perioda. I izuzetno sam zadovoljan kao neko ko je 20 i nešto godina iz jednog drugog ugla pratio rad pravosuđa, to što je pretežni deo danas predloženih kandidata, jer neću posle se ni ja javljati za reč, upravo iz reda sudijskih pomoćnika i oni koji su praksu prošli i zanat, tako da kažem, žargonski učili u samim sudima. Ne potcenjujem ni najmanje Pravosudnu akademiju, ali bi Pravosudna akademija trebala da dođe kao nekakva kruna u nekom budućem periodu, da se ti dijamanti koje ste vi probrali, tako da slobodno kažem, i oni koji su najvredniji i najdostojniji i najosposobljeniji da postanu sudije, kroz Pravosudnu akademiju dodatno izbrose. Bez obzira što to možda i nije posao Visokog saveta sudstva, ali mislim da i Visoki savet sudstva bi trebao da da određene impulse i pravce daljeg razmišljanja kad su u pitanju procesni zakoni, kako pojednostaviti, kako olakšati rad sudijama, kako ubrzati same postupke, pa moram čak reći do najbanalnijih primjera, to je možda pre 20 godina bilo neverovatno i nezamislivo, ali danas je izuzetno jeftino obezbediti snimanje toka samih sednica. Jednostavno znamo da u parnicama, pa čak i u krivičnim predmetima, ogromno vreme se gubi na diktiranje zapisnika. Ne bi time ljudi koji rade kao datilografi ostali bez posla, imali bi posle toga da rade na osnovu snimaka sve to, ali bismo dobili još jedan dodatni kvalitet, a to je da bi imali apsolutno besprekorno tačno uneto u zapisnike ono što je na suđenjima rečeno. Mislim da je to jako mala investicija koja bi poprilično doprinela i prvom kažem, mislim da ima još mnogo, mnogo ideja koje bi ljudi koji su vispreni, koji su zaista ljudi od prakse, mogli, bez obzira što to možda i nije u sklopu njihovih nadležnosti, ali kroz upravo ovakve izveštaje, kroz ukazivanja na pojedine probleme koji se čak i tehničke prirode,
mogli da olakšaju i da pomognu da se kroz određene dodatne zakonske izmene rad pravosuđa jednostavno olakša i obezbedi da bude još bolje. Moram da kažem da zaista nema potrebe da bar ovde na odboru, koji treba da se pozabavi jednim stručnim delom, na osnovu nekih eventualno pojedinačnih istupa, razumem interesovanje za postupke koji su vođeni protiv određenih kolega koji su radili kao sudije, o njihovom ishodu i razloge za vođenje tog postupka, ali nemojmo na osnovu pojedinačnih istupa mi ovde bar davati ocenu koja bez razloga daje ružnu sliku u javnosti. I ja zaista i tu želim da pohvalim, a i bilo i za očekivati od Visokog saveta sudstva, da jednostavno potpuno zanemari dnevno politička dešavanja kada je odlučivao u disciplinskim postupcima koje je vodio, kada su u pitanju postupci za koje on je ovlašćen i kada su u pitanju ljudi koji rade u pravosuđu. Hvala. Hvala, gospodin Komlenski. Gospodin Martinović Aleksandar. Dame i gospodo narodni poslanici, neću dugo, samo nekoliko rečenica. Pre svega želim da kažem da će poslanici iz poslaničke grupe Srpska napredna stranka, koji su članovi ovog odbora, da podrže izveštaj o radu Visokog saveta sudstva za 2015. godinu, zato što mislimo da iz izveštaja proizlazi na jedan vrlo tačan i precizan i koncizan način šta je Visoki savet sudstva radio u 2015. godini. Što se tiče opaske da izveštaj usvajamo, odnosno da o izveštaju raspravljamo tek sada u septembru 2016. godine, mislim da su razlozi za to potpuno opravdani i svima dobro poznati, imajući u vidu činjenicu da smo u ovoj godini, da je ova godina bila izborna godina i da u izbornoj godini se mnogi procesi prolongiraju, pa i proces razmatranja i usvajanja izveštaja o radu Visokog saveta sudstva. Želim samo da se osvrnem na nekoliko opaski koje nisu ili nisu uglavnom stručne, nego su uglavnom političke prirode. Što se tiče članstva u Srpskoj naprednoj stranci, niko nije član Srpske napredne stranke ko to ne može da bude po važećim zakonskim propisima i u to ne treba niko da sumnja. Što se tiče konkursa za izbor sudija, kako oni koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju, tako i onih sudija koji se biraju na stalnu sudijsku funkciju. Mislim da je opšte poznato da na svakom konkursu neko, nečija kandidatura bude uvažena i neko bude izabran, a da neko ne bude izabran. Kad bi svi bili izabrani na svakom konkursu, onda mislim da bi institut samog konkursa bio prevaziđen, jer konkurs znači takmičenje, znači utakmicu, znači izbor između više kandidata. Naravno, mi ne moramo uvek da se složimo oko toga da li je izabran najbolji mogući kandidat, ali dozvolite da, kada je reč o sudijama koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju, konačno reč o tome ne daje Visoki savet sudstva, nego Narodna skupština, a što se tiče sudija koji se biraju za stalno na funkciju sudije, o tome odlučuje Visoki savet sudstva, konačno, ali na osnovu onoga što smo videli, što je sadržano u drugoj tački dnevnog reda, mi vidimo da je Visoki savet sudstva vrlo podrobno analizirao sve elemente koji su neophodni za izbor sudija i mislim da je to uradio na jedan vrlo, vrlo savestan način. Da li je neko sa tim zadovoljan ili ne, to je neko drugo pitanje. Nikada sa nijednim izborom ne možemo da budemo svi zadovoljni, ali ono što želim da kažem i mislim da je to nešto što treba posebno da se istakne, a to je da je Visoki savet sudstva zaista studiozno ulazio u biografiju svakog predloženog kandidata i da je obrazloženje o tome zašto ove kandidate treba izabrati na sudijsku funkciju dato na jedan vrlo detaljan
način. Dakle, nisu se ljudi bavili time reda radi, nego se zaista ozbiljno pristupilo ovom poslu. To naravno tako i treba, imajući u vidu da je sudijski posao veoma odgovoran, ali ono što takođe želim da istaknem, veoma naporan, mukotrpan i težak. To znaju ljudi koji su neposredno uključeni u rad sudija, to znaju veoma dobro i sudije, to znaju i naše kolege iz Visokog saveta sudstva. Jedno je kad vi sud posmatrate sa strane, kad ga posmatrate teorijski, kada ga posmatrate politički, ali kada uđete u sud i počnete da radite kao sudija, onda u stvari shvatite koliko je to mukotrpan, težak i naporan posao, kako za sudije muškarce, posebno za sudije žene. Vrlo često se predmeti nose i kući, vrlo često ljudi od svog radnog, odnosno slobodnog vremena izdvajaju, ne bi li rešavali predmete, tako da želim da kažem da biti sudija u Srbiji, kao na kraju krajeva biti sudija bilo gde u svetu, nije ni malo jednostavno i zbog toga mislim da treba pružiti punu podršku i Visokom savetu sudstva, ali i sudijama da pokušaju da učine sve što je do njih da sve probleme sa kojima se suočavaju reše na najbolji, na najefikasniji mogući način. Što se tiče suđenja u razumnom roku, o tome je bilo mnogo reči, to je jedan standard kome svi mi težimo, ali treba voditi računa o tome da nisu svi sudovi u Srbiji i to nije krivica ovog sastava Visokog saveta sudstva, nisu svi sudovi u Srbiji podjednako ni kadrovski, ni tehnički opremljeni da bi taj standard mogli da dostignu i to je nešto na čemu svi mi moramo da radimo i bar što se tiče poslanika iz poslaničke grupe Srpska napredna stranka, Visoki savet sudstva, Ministarstvo pravde imaće svu našu podršku da bi se taj standard dostigao, jer suđenje u razumnom roku ne podrazumeva samo da pravda bude dostupna u relativno kratkom vremenskom periodu, nego da to zaista bude pravda. Drugim rečima, da se brzina ne pretvori u brzopletost, a mislim da to nikome nije cilj. I na kraju ovde je bilo pomalo maliciozno reći o tome da su sudije u jednoj dosta nezavidnoj materijalnoj situaciji, pa im se onda daju neka socijalna davanja. Kategorija socijalna davanja je preuzeta, ako se ne varam, iz zakona o budžetskom sistemu. Dakle, sve što organ u kome neko radi daje svom zaposlenom ili nekome ko je na funkciji po raznim socijalnim osnovama naziva se socijalno davanje. Dakle, ako vam, ne daj Bože, neko, primjera radi, dakle, neko vam, ne daj Bože, premine u porodici, vi imate pravo na određenu nadoknadu koju vam daje organ u kome radite i to se takođe podvodi pod socijalna davanja. Dakle, ne radi se ni o kakvoj socijalnoj pomoći ili nekoj milostinji koja se deli sudijama, nego je prosto to zakonska kategorija i zakona o budžetskom sistemu i socijalna davanja imate i u drugim državnim organima, kao što ih imate i u organima teritorijalne autonomije i lokalne samouprave i ne mislim da je to ništa ružno i niti mislim da zbog toga treba da se podsmevamo Visokom savetu sudstva ili sudijama. Prosto to je nešto što izvire iz života, a regulisano je već, kao što sam rekao, zakonom o budžetskom sistemu i mislim da oko toga apsolutno ništa nije sporno. Dakle, poslanici iz poslaničke grupe Srpska napredna stranka glasaće za izveštaj o radu Visokog saveta sudstva. Imaćete svu našu podršku da sudstvo u Srbiji bude bolje, efikasnije, da sudije budu, ako je to ikako moguće, ravnomerno opterećene i da naravno građanima pravda bude dostupna na brz, efikasan i na način koji će im biti dostupan imajući u vidu njihovu finansijsku i materijalnu situaciju. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Hvala, gospodine Martinoviću. Vjerica Radeta se prelijem u osnovu Vjerica.
Predsednik Tuđi, samo... Je to replika? Da. Replika, vrlo kratko. Kolega Martinović je svoju raspravu počeo konstatacijom da su neki narodni poslanici govorili više politički nego stručno i onda je naravno ceo njegov govor bio isključivo politički, što svakako ne zameramo, jer mi smo narodni poslanici i mi se bavimo politikom. Nije političko pitanje koje sam ja postavila, da li je predsednik Vrhovnog kasacionog suda član Srpske napredne stranke, to je pre svega stručno pitanje, jer mu Ustav to ne dozvoljava. Ali mislim da nije dobro da neko ko je predstavnik skupštinske većine zapravo odgovara u ime članova Visokog saveta sudstva. Nismo ni očekivali da vi nećete podržati ovaj izveštaj, normalno da ćete ga podržati, ali trebalo je da ostavite neka pitanja na odgovor kolegama iz Visokog saveta sudstva. Jer znate, ako ne samo ovaj izveštaj, nego bilo koji izveštaj, ako je čak i dobar izveštaj, to ne znači da je dobro stanje u određenoj oblasti. Ovaj izveštaj, a ovako kad se pročita i kad se pogleda, nema tu nekih primedbi, dobar izveštaj, ali stanje u pravosuđu je loše. Po svim segmentima. Bilo je ovde i komentara vezano za neke stare predmete i tako dalje, i to od, na primer, gospodina Petrovića, koji je bio ministar pravosuđa jedno vreme, pa ni tada nije nešto, Bog zna šta, urađeno u ovoj oblasti, i dalje nije, i dalje su nam sudovi neefikasni, i dalje su nam sudije korumpirane, naravno, ne sve, ne većina, čak mali broj, ali dovoljan broj da kaljaju i struku i samo pravosuđe kao jednu od grana vlasti. Evo, završavam. Naravno, i mi ćemo dati punu podršku i Visokom savetu sudstva i svim sudijama da ova oblast dođe zaista na jedan nivo koji i zaslužuje, i zato ne treba da budemo članovi vladajuće stranke. Hvala. Hvala, gospodin Radeta. Gospodin Martinović. Evo, samo kratko, što se tiče prisustva gospodina Milojevića kao predsednika Visokog saveta sudstva i predsednika Vrhovnog kasacionog suda, želim samo da kažem da je situacija u kojoj se danas nalazimo potpuno različita od situacije u kojoj smo bili kada smo razmatrali izveštaj Zaštitnika građana. Zašto? Zato što je Zaštitnik građana inokosni organ. Visoki savet sudstva je kolegijalni organ. I kod kolegijalnog organa sasvim je normalno da u slučaju da predsednik tog organa ne može da dođe na sednicu, da na sednicu umesto njega dođe njegov zamenik. Kod Zaštitnika građana to nije slučaj, ali na kraju krajeva to i nije toliko bitno. Ono što sam rekao sam zato što se neprestano ponavlja floskula koja je prisutna u jednom delu medija i floskula na koju insistiraju pojedine opozicione političke stranke, a to je da su maltene sve sudije u Srbiji članovi Srpske napredne stranke i da su ljudi koji se nalaze na najodgovornijim funkcijama u srpskom pravosuđu članovi Srpske napredne stranke. Ja sam samo rekao da to nije tačno i da u Srpskoj naprednoj stranci niko nije član ko to ne može da bude po važećim zakonskim propisima. Ako treba to da ponovim još 50 puta, nije sporno, ali mislim da je stvar oko toga sasvim jasna. Ja lično mislim da se treba kloniti paušalnih ocena tipa ne valja ništa u pravosuđu, sve sudije su loše, sve sudije su korumpirane, ima sudova koji dobro rade, ima sudova gde postoje problemi. Isto je tako i sa pojedinačnim sudijama. Mislim da svi mi treba da uložimo mnogo više napora da pomognemo, naravno, pre svega vlast je ta koja to treba da uradi, da sudovi u Srbiji rade bolje, brže, efikasnije i da se
ako ima slučajeva korupcije, to istraži i da se iskoreni na najbrži mogući način, ali mislim da je, evo završavam, mislim da je uvreda za sve sudije u Srbiji i uopšte nosioce pravosudnih funkcija kad se kaže generalno ne valja ništa, situacija je loša, pravosuđe je katastrofalno, sudije su loše, korumpirane, nestručne, nesposobne. Ne mislim da je bilo takvih reči danas na sednici odbora, ali takvih ocena ima. Mislim da time nanosimo štetu našoj državi i time nanosimo štetu i našim sudovima i našim sudijama. Hvala gospodine Martinoviću. Gospodine Verica Radeta, ajde da pravim novi krug replika. Izvolite. Ja sam pomenula stanje u pravosuđu i gospodin Martinović se doduše na kraju ispravio pa je rekao da niko nije rekao da je loše stanje, ali sve vreme je zvučalo kao da prigovara meni. Nisam rekla da je katastrofalno stanje u pravosuđu, nisam rekla da su sve sudije korumpirane, ali da je loše stanje jeste, da ima korupcije ima i mislim da ne postoji neko ko se ovde sa tim ne bi složio, ne samo ovde nego bilo gde, ali je malo uvredljiva bila diskusija gospodina Martinovića kada je pokušao da nam objasne šta je kolektivni, šta je inokosni organ. Svi mi to dobro znamo i vi dobro znate, gospodine Martinoviću, da nije bilo pitanje to. I kao što smo tražili da gospodin Saša Janković bude prisutan, tako mislimo da je trebao da bude i gospodin Milojević, bez obzira što je on na čelu kolektivnog organa, a što je Saša Janković inokosni organ. Nego je stvar u tome šta vama više politički odgovara, pa onda pokušavate da i nas druge uvučete u to. Dakle, ostajem pri stavu da je trebalo da bude prisutan i ne želim da upoređujem sa bilo kim drugim. O Saši Jankoviću i njegovom izveštaju i neprisustvu smo govorili kada je on bio ovde, tako da zaista nema potrebe da pokušavate da kažete da smo rekli nešto što nismo rekli, a to je bilo očigledno iz ove vaše prethodne rasprave. Hvala, gospodin Radeta. Gospodin Dušan Petrović. A kako, gospodin Radeta, ima neki primer na ranije vremena, pošto sam bio godinu dana ministar pravde i u tih godinu dana nije postojalo više na kraju mog mandata bilo kakav dug ministarstva pravde i izvršne vlasti ni prema veštacima, ni prema advokatima koji brane po službenoj dužnosti. U tih godinu dana, pored raznih zakonskih predloga, pripremljen je i predlog zakona koji je na kraju doveo i do ovakvog Visokog saveta sudstva koji danas imamo i do te velike reforme i finansijske, odnosno finansije koje su tad bilo u Ministarstvu pravde, a sad polako se ili se potpuno prebacuju na Visoki savet sudstva, izvršene su velike reforme koje su omogućile da u stvari nezavisnost pravosuđa bude utemeljena i finansijski. Tako da ne govorim stvari na pamet i jako bih voleo da vodimo kako god hoćete debatu o tih godinu dana 2007. i 2008. godine. Hvala gospodine Petroviću. Pre nego što da reći gospodinu Tomiću, samo vas molim Tomiću da se prijavite. Ali pre nego što vam dam reč, dozvolite mi da u par rečenica odgovorim samo na primedbe upućene direktno predsedniku odbora, to je s meni. Bilo je primedbe da bi mi, odnosno predloga da potrebim ta izraz, da bismo mi trebali kao odbor da raspravljamo o tome zašto nema predstavnika advokata u Visokom savetu sudstva. Ja mislim da to nije pitanje za ovaj odbor, pošto je veliki sukob između Advokatske komore Beograda i Advokatske komore Srbije oko toga koga će delegirati, izabrati i tako dalje. Mislim da tu nema razloga da mi se mešamo u njihove odnose, oni su nezavisni, samostalni, ustavna kategorija i tako dalje. Neko odluče da li će se odlučiti kada da predlože svog kandidata, a u Državnom veću tužila se imaju svog predstavnika, to je gospodin Bojić iz Advokata iz Čačka. Što se tiče primedbe da nisam, da kažem tako, uradio mnogo da predsednik Visokog saveta sudstva bude ovde, koji je istovremeno i predsednik
Vrhovnog kasacionog suda, pozivi su upućeni, predsednici svih organa, pa i Visokog saveta sudstva odlučuju da li će pristupiti odboru, neće, da li imaju ranije preuzete obaveze i pošalju svoga zamenika, tako da u tom delu predsednik odbora za pravosuđe nema ovlašćenja da privodi nikoga na bilo koji sastanak, tako da je na njihovoj slobodi da ocene da li mogu, u krajnjem slučaju da li hoće, da li imaju vremena da pristupaju sastanku odbora. Gospodine Tomić, izvolite. Hvala lepo. Dobro, ja sam na početku rekao i u kojoj sam ulozi ovde, dakle, kao zamenik predsednika Visokog saveta sudstva, obzirom još jedan put ponavljam da je predsednik Visokog saveta sudstva opravdano sprečen da danas bude prisutan, ja sam u skladu sa odredbama zakona i poslovnika koji reguliše rad Visokog saveta sudstva prisutan i ovlašćen da između ostalog i da iznesemo, odnosno da obrazložimo ovaj izveštaj rada Visokog saveta sudstva. Vi ste čuli ovaj moj, da kažem, sažeti izveštaj, imali ste u materijalima kompletan izveštaj. Nije sporno da, kad posmatramo definiciju samog organa Visokog saveta sudstva, kažemo da je to zapravo ovaj samostalan i nezavistan organ koji obezbeđuje i garantuje nezavisnost pravosuđa u Srbiji. Ako počnemo tako da tumačimo, a i treba, slažem se, svako sve da tumačimo, mi možemo zaista da gledamo i preširoko i da iz toga proizađe da je u izveštaju Visokog saveta sudstva potrebno da nabrojimo sve što se dogodilo, sve što se desilo, svaki predmet da ga pobrojimo u samoj tekućoj godini, odnosno godini na koji se ovaj izveštaj odnosi, pa tako i broj urađenih predmeta, tako broj neurađenih predmeta u svakom sudu, u svakoj sudskoj jedinici, u svakoj, ovaj, da kažem, na području svakog apelacionog suda, što, međutim, složit ćete se, nije tema samog izveštaja o radu Visokog saveta sudstva. Izveštaj o radu Visokog saveta sudstva jeste šta je Visoki savet sudstva uradio u okviru svoje nadležnosti, odnosno svog delokruga. A jedna od osnovnih delokruga Visokog saveta sudstva jeste da bira sudije za trajno obavljanje sudijske funkcije, odlučuje o prestanku sudijske funkcije. Ne pričam ovo da bih vas podsjetio, znam da veoma dobro ovo znate, da mi ne zamerite niti da trošim vreme. Predlaže, dakle, Narodnoj skupštini kandidate za prvi izbor sudija na trogodišnji mandat. Predlaže Skupštini izbor i razrešenje predsednika Vrhovnog kasacionog suda i predsednika suda. Sa Državnim većem tužioca predlaže Vrhovnom sudu kandidate za sudije Ustavnog suda. Odlučuje u postupku vrednovanja rada sudija i predsednika sudova. Određuje sastav, trajanje i prestanak mandata članova disciplinskih organa. Imenuje članova tih organa i uređuje način rada i odlučivanja u tim organima. Odlučuje o pravnim lekovima u disciplinskom postupku, odlučuje o premeštaju, upućivanju i prigovoru u udaljenju sudija, određuje broj sudija i sudija porotnika za svaki sud, donosi etički kodeks, obavlja poslove u vezi sa sprovođenjem nacionalne strategije reforme pravosuđa, sarađuje sa sudskim savetima drugih država i međunarodnim organizacijama i obavlja druge poslove. Čitajući u stvari ove odredbe koje zapravo proističu iz zakona, ja sam u stvari samo ponovio ono što sam rekao na početku kada sam vam predočio one stavke koje zapravo sadrži izveštaj o radu Visokog saveta sudstva, odnosno po svakoj stavci posebno, jer praveći izveštaj o radu Visokog saveta sudstva mi jesmo zapravo u obavezi da se držimo zakona, odnosno da se držimo onoga šta je Visoki savet sudstva uradio po svakoj ovoj tarci ovako kako stoji u zakonu koji naravno nije doneo Visoki savet sudstva. Bilo je ovde raznih pitanja, ja ću naravno uz izvinjenje što ne mogu naravno da se snađem u ovim diskusijama, možda kao vi koji ste iskusni narodni poslanici koji imaju to svakodnevni, da kažem, ovaj posao, ali ću da pokušam eto da odgovorim na neka, odnosno da pokušam da odgovorim na svaka od ovih pitanja onako i na način u meri koliko ja to mogu i koliko to vidim kao mogućnost da se na njih odgovori. Pre svega, kada je reč o zašto nije Visoki savet sudstva pričao da li je pravosuđe zavisno ili nezavisno, pa u suštini obaveza Visokog saveta sudstva jeste da kroz ove odluke, znači kroz predlaganje, kao primarnu neku, da kažem, ulogu Visokog saveta, predlaganje kandidata za prvi izbor, predlaganje predsednika sudova, sve ovo što sam napred nabrojao, da kroz to zapravo iz tih odluka proizvede ta nezavisnost koju treba da se očitava u radu Visokog saveta sudstva. Šta to znači? Pa to znači da Visoki savet sudstva na jedan objektivni, nepristrasni, na jedan objektivni način, u skladu sa zakonom, u jednom postupku, izabere, odnosno predloži kandidate koje će Skupština, ako je reč o prvom izboru, da izabere. Ako to uradi Visoki savet sudstva,
Ako to uradi jedan transparentan način, ako predložimo najbolje kandidata, u stvari mi iz Skupštine izabere tog kandidata kasnije u toku ovaj skupštinske debate. Na taj način ćemo mi u stvari da najbolje govorimo o nezavisnosti pravosuđa, tako što će taj sudija da uzme i da kasnije sudi i da, slažem se, ne dozvoli da bude određenih kašnjenja i da ne bude određenih suđenja u tim, ajde ga nazovemo sad nerazumnim rokom, pošto stalno pričamo o tom nerazumnom roku. Nedavno, kada su me pitali šta je, koliko je pravosuđe nezavisno ili zavisno, ja sam između ostalog odgovarao na ta pitanja na jednom naučnom skupu, ali sam rekao i složio se sa tim, sa jednim našim davnim sudijom koji je davno doduše u penziji, možda da li je živ, koji je rekao, kaže, pravosuđe je nezavisno onoliko koliko je nezavisni svaki sudija pojedinac. Zašto? Pa zato što mi na kraju odemo kod tog sudija pojedinca i taj sudija pojedinac odlučuje o našim pravima i obavezama. Ako je taj sudija pojedinac stručan, ako je on objektivan, ako je on nezavistan, nepristrasan, onda smo mi postigli ono što je zapravo uloga Visokog saveta sudstva, a to je, dakle, ta nezavisnost. Bilo je pitanje ovde jedno o postupku koji se vodio vezano za kolegu Vučinića. Taj postupak je inače bio potpuno transparentan i javan. Znači, mi sednice saveta održavamo, nemamo ni mi baš rešen taj, ajde da ga nazovem, stambeni prostor na način kako bi možda bio potpuno zadovoljavajući. Ali se održavamo u jednoj prostoriji, međutim, upravo primjera radi, govorim sad o tom postupku za sudiju Vučinića, smo otišli u jednu kancelariju, odnosno u salu gde držimo te jedne veće sastanke, zna i predsedavajući ovog odbora. Zašto? Zato što smo očekivali, eto, zbog značaja tog predmeta, zbog pisanja medije, javnosti i tako dalje, da će eventualno biti dosta njih koji su zainteresovani da lično, fizički budu prisutni u toj sali, pa smo i na taj način zapravo omogućili da javnost bude prisutna u meri u kojoj to javnost hoće i niko nije bio vraćen što se toga tiče. Jedno od pitanja jeste zašto nema svih materijala na ovome sajtu Visokog saveta sudstva. Lično mislim, ali to je zaista sad moj stav, a to na kraju krajeva piše u ovom izveštaju, što znači da je stav, da to delim stav i Visokog saveta sudstva, da je dosta urađeno na transparentnosti u radu Visokog saveta sudstva i to smo izmenili čak i određene odredbe poslovnika i rekli smo, svaka sednica saveta je javna. Znači, nema ništa to što Visoki savet sudstva može da radi, a da mi kažemo da to neko drugi ne treba da čuje, ne treba da zna. Naravno, postoje oni slučajevi zbog kojih se određena javnost zatvara, ali to su samo slučajevi koji su striktno restriktivni, propisani zakonom i koji se poštuju u svim državnim organima. Sve što uradi Visoki savet sudstva mi stavljamo na taj sajt. Da li je moguće da se stavi na sajt, evo ja ću vam sad samo reći, što kaže i vi ste malo ulazili u ovu drugu tačku dnevnog reda, pa ću ja možda da na taj način skratim ovaj. Da li je moguće, mi smo za ovo što ćemo danas razgovarati po drugom tačkom dnevnog reda, raspravili smo u savjetu o 1225 kandidata. 1225 kandidata od koga je obavljen razgovor u 91 danu sa 1165 kandidata. Ne govorim ja sad, ja ću da posle pričam koji je to napor i nije mi to ni bila možda namera da izdišu, ali i sa svim onim materijalima koji svako od nas dostavi uz prijavu kad negde konkuriše, u svim izveštajima sudova za sve godine i tako dalje, sad ja vas pitam da li je moguće to da mi to sve stavimo na sajt. Zamislite sada da neko traži od skupštinskog tog vašeg tela koji imate i vi sajt, mislim, ajde da ne govorimo o skupštini, o nekom drugom telu, da vam ne shvatite pogrešno, da traži da sve materijale koji uđu u skupštinu ili u neko drugo telo, da li je to škola, da li je to neki drugi državni organ, da sve stavimo na sajt. Nemoguće je. Znači, mi stavljamo na sajt sve odluke. Sve odluke Visokog saveta sudstva su javne, transparentne i objavljuju se. Znamo šta je jedna odluka, pa i odluka u slučaju Vučinića. Znači, u toj odluci Visoki savet je zauzeo jedan svoj određeni stav, imalo je tu, čini mi se, neka me podsjeti koleginici iz stručne službe, dva predmeta, ali tako je. Jednom predmetu je Visoki savet doneo jednu odluku takvu kakvu je doneo, mi je donosimo većinom glasova, u drugom slučaju je doneo odluku takvu kakvu je doneo na javno, transparentni način i svaka ta naša odluka ima i pravnu pouku protiv koje može da se vode određeni sporovi, to sa jedne strane, a sa druge strane, sve što smo imali da kažemo, to ja uvek kažem i mlađim sudijama i tako dalje, sve što imaš da kažeš, nemaš ti ni sa kim šta da razgovaraš, izvoli, napiši u obrazloženju, stavi odluku i to je zapravo tvoj obraz kao sudije, odnosno to je obraz svakog tela koje donosi određene odluke, a to je da javno, transparentno kaže, napiše, potpiše i da pusti u javnost
da li je ta odluka dobra ili nije, ne govorim sad o ovoj odluci, zaista ne pada mi na pamet da nju komentarišem, nego govorim o bilo kojoj odluci jednog sudije. Tvoje je da presudiš pošteno, časno i po zakonu, a ima viši sud, pa će onda cijeni odluku. Onaj ko je ovlašćen, on će da se žali i tako. Slažem se ja, i ja bih recimo voleo u mnogim predmetima, ne govorim sad možda i u Visokom savjetu sudstva, da je moguće da se više sada, kako da kažem, iznose ti podaci. Zato i služe valjda ti savremeni kompjuteri, ja sam počinjao da sudim u vreme kada toga nije bilo, i kada nije bilo ni mnogo tih, pa ne mislim da su te, taj postupak odani sudski da je bio mnogo loš, i da, iako nije bilo tih svih mogućih javnih transparentnih kompjutera i tih informacija od javnog značaja, ali opet sa druge strane imamo i ovo, a to je da se taj zakon o pristupu slobodnom pristupu javnih informacija, gde u slučaju kada mi nešto i ne stavimo na taj sajt ili ne pružimo dovoljno, a sigurno je da toga ima i tu verujem da nema dileme, da se onda zatraži, mislim da je narodni poslanik i nekoliko puta se obraćao i mislim da smo, ajde sad ja da ne tumačim, to će najbolje onda kaže, mislim da smo izašli u susret u skladu sa onim što je traženo i da smo to izneli, odnosno dostavili te materijale. Kada je reč o stručnom usavršavanju zaposlenih u Visokom savjetu sudstva, tačno je, ima tu jednoj stavci, ja sam posle pročitao, ima tu etika, integritet i tako dalje, to je u sklopu određenih edukacija, u sklopu određenih obuka, kada imamo određeni program i kada u sklopu tih programa imamo i to. Slažem se ja, možda da se postavi pitanje da li je potrebno da sada neko ko radi toliko godina da se sada edukuje iz oblasti etike. Ali ako je to jedan od tih programa koji tamo stoji, onda svakako mi prođemo. Nema nikakve dileme da može da se postavi pitanje i za sudije krivičare, primjera radi, ja sam sudija krivičar, imamo sudije koji sude 30, 40 godina i tako dalje. Pa pred sam svoj zenit, pred svoj završetak radnog veka, ode na neki seminar gde se govori, između ostalog je tema, pisanje presude. Sad može da se postavi pitanje da li je tom sudiji koji je otišao na seminar u 35 godini sudijskog staža baš bilo neophodno da troši vreme i da bude prisutan tamo da sluša kako se piše presuda, ili možda da se zamislimo pa da kažemo ako je on sedeo tamo i slušao, ako su pare neke trošene tamo i na njega, da li je on znao do sada da piše presudu. To je verovatno u sklopu tog seminara gde imamo 40 tema, 30 tema, pa jedna je tema pisanje presuda i sad sedim ja koji imam 30 godina sudijskog staža i sedi kolega koga ćemo možda neki dan u skupštini da biramo, ali svi sedimo tu, možda sam ja tu njemu da pomognem, možda je on i meni tu da pomogne. Slažem se da u svakom slučaju da treba, neko je ovde pomenuo, da treba što više raditi na edukaciji sudija. I nema tu veze da li neko ima 5 godina, da li ima 10 godina, da li ima 15 godina. Ja uvek mislim da treba. Zašto to mislim? Više nego što sam to mislio pre 20 godina. Onda sam iskren da budem mislio malo drugačije. Pa zato što pre 20, odnosno 30 godina, oni koji sude krivicu, ja sudim krivicu, ali svi poznajete dobro te materije, znamo, mi malo u šali, u žargonu kažemo, imali smo ZKP, KZ, određeni broj stavova i to je to. I ti se edukuješ kao sudija u određenom periodu, uđeš u određenu formu, uđeš, stekneš određeno znanje, imaš određenih stavova kojih nije bilo milion, nismo mi sudije krive što je promenjeno u zadnjih 15 godina, 10 puta je menjan zakonik o krivičnom postupku. Ja koji toliko godina sudim, nisam sudio nekoliko godina, pošto je sad ova funkcija člana Visokog saveta nespojiva, da kažem, aj sa redovnim sudijskim postupkom. Ja sam sudija apelacionog suda, pa mene se kosa ježi, ja sam ispustio nekoliko godina to sudovanje samo za ovih 5 godina ili za prethodnih 5, 10, 15, 20, koliko se puta promenuo. Zato mora i sudija na 5 dana pred odlazak u penziju da ide da se edukuje. Jednostavno je tako, bez edukacije, mislim, ne možemo ništa. A da ne pričamo sad i međunarodna saradnja, i međunarodne konvencije i tako dalje, sve to znate na kraju krajeva koliko ja, možda i bolje od mene. Kada je reč o ovim cenama, onda sam, hajde da kažem, ovim finansijskom delu izveštaja. Ja sam zaista proučio taj izveštaj, ne pretendujem zaista da znam koliko možda od vas neki koji su ekonomisti ili koji su možda veće stručnjaci u toj oblasti, ali cene trezora, cene softvera i tako dalje, to su cene koje su na tim javnim nabavkama odrađene, urađene u skladu sa zakonom, to je jednostavno tako. Ja da se pitam, pitanje šta bi ja o tome odlučivo uopšte, ali jednostavno to su tako.
Kada je reč o ovom pitanju koje se dosta ovde eksploatisalo, to je jedna od stavki tamo, to su ti socijalna davanja, da ja sad ne tražim ovde, ali razumemo se na šta mislimo i na ove druge, a to je davanja u naturi, jel tako? To su kategorije koje proističu zaista iz zakona, to su ekonomske kategorije, to su terminološki pojmovi, socijalna davanja, to su nadavanja sudijama i tako dalje. Neko je pitao da li je moguće da to bude socijalna pomoć sudijama zbog toga što su i male plate ili nisu male plate. Naravno da nije, niti bi ko dozvolio sebi da tako nešto pomisli, nego su to davanja, socijalna davanja, da ih tako nazovemo, to su nagrade, jubilarne nagrade i to su one solidarne pomoći u slučaju, ajde, ja verovatno neću, nisam ekonomista, obuhvatiti sve, ali to je smrt najužeg člana porodice, to je, znači to su ta davanja, nemojmo da zaboravimo da mi u Srbiji imamo blizu 3000 sudija, malo pre sam rekao da imamo onda ove solidarna pomoć i tako dalje, a davanje u naturi to su prevoz i oni paketići, ali to je ta ekonomska kategorija koja se tretira kao davanje u naturi, ne daje to niko sudiji sad nešto da kažem ovako u naturi što bi rekli. I tu nema nikakve dileme, dakle ništa pravosuđe ne daje svojim sudijama, odnosno zaposlenima, da kažem u pravosuđu, više nego što daju druge ustanove i to su klasični oni ekonomski pojmovi, klasične zakonski propisi, klasične ekonomske kategorije koje su jednostavno proističu iz zakona. Možete vi sudiji da ne date jubilarnu nagradu. Sudija tuži, presavija tabak, pa mu vi platite sudske troškove i mora da mu daje. Možete vi i u osnovnoj školi da ne dajete, ja čujem sad, izvinite ako skrećem sa teme, da je nedavno neka škola bila blokirana zato što su ove profesori tužili masovno za te jubilarne nagrade, pa im nisu dali, pa onda nisu imali sredstava. Pa znamo li šta ćemo da radimo kad je ove ekonomske kategorije takva da oni imaju pravo, to mora da se rešava. A ima i gde im nije presuđeno. A ima i gde im nije presuđeno, tako je. Pitanje pripadnika nacionalnih manjina. Verujte mi da zaista kad je to pitanje na Visokom savetu sudstva svaki put kada dođu na temu ovi sudovi gde imamo tih manjina, ne samo kada je reč o manjinama gde se pominje Mađarska, nego i o drugim manjinama, evo tu su i drugi članovi saveta, uvek se bavimo tim pitanjima u meri na način koji možemo iz kandidata, iz onoga opsega kandidata koji se biraju, odnosno iz opsega kandidata koji se predlože da uzmemo i da kažem, da odaberemo. Mi sada u petak, znači, Savet zaista poklanja pažnju tom pitanju, ja lično mislim da je to pitanje koje ne sme da se zaobiđe ni u kojoj priči. U petak, evo sam mi podsjetila koleginice, imamo jedan okrugli sto koji je direktno na tu temu kao da ste vi, da kažem, uslovno rečeno zadali neku temu. I zaista, eto, ja mogu sa svoje strane da kažem da će sigurno da se da će toj temi sigurno posvećuju buduće pažnje. Zašto nisu popunjena sva mesta u administrativnoj kancelariji? Pa da smo popunili umesto 30 ili recimo 25, koliko piše tamo, da smo popunili 10 više, bili bi kritikovani da smo prekoračili da trošimo više para. Mi smo se trudili, znam, zato znam stav i predsednika Visokog saveta sudstva, znam stav i nas na ovome članova saveta, trudimo se da u okviru tih raspoloživih sredstava koliko imamo, da jednostavno popunimo taj kadar. Lično meni, lično svim ostalim članovima saveta i vama, pretpostavljam ovde kao poslanica. Moram da vas opomenem, već ste da ovo prekoračili. Ja se izvinjavam, ja se izvinjavam, evo ja ću da, ja ću brzo da... Ja ću brzo da... A promenite, gospodine Pavloviće, poslovnik je donet u vreme... Evo, ja ću brzo, ako se poslanici... Evo, ja se izvinjavam predsedniku odbora za pravosuđe članovima, ako mi dozvolite još par minuta... Evo, ja iskratit ću, slažem se da ne treba. Znači, to pitanje smo gledali da rešimo na neki najracionalniji način. Nastavljam tamo gde sam stao, iako me predsednik odbora prekinuo što je njegovo pravo. Znači, verujem da i vama više odgovara da iza vas, uslovno rečeno, stoji više tih pratećih službi, tih ljudi koji se bavi tim administrativnim poslom, jer je onda onome ko odlučuje daleko lakše nego da se on bavi sada tim nekim stvarima koje možda zaslužuju neku drugu pažnju. Tako da smo se trudili da tu budemo racionalni. Kada je reč o ovom delu koji se odnosi na ovo relativno i apsolutno odstupanje
slažem se da tu treba, neko je tu pričao, da tu treba malo, sigurno sa tog aspekta ekonomije da se to malo pojasni, ja ću vidjeti sa ljudima u tom delu stručne službe koji se tiče tih ekonomskih stvari, gde ja baš nisam najstručniji da to uradim. Neko je rekao ovde da je činjenica da u pojedinim mestima, sudovima zapravo, sudije krivičari nemaju mnogo posla, parničari imaju. Činjenica je da zbog propisa koji su doneti, zbog organizacije pravosuđa, zbog oportuniteta, zbog nekih drugih stvari, da sada ovde ne pričam i da širim temu, da me predsednik ne kritikuje ponovo, činjenica je da se smanjuje uslovno rečeno broj predmeta po sudijama, uslovno rečeno o sudijama u krivičnoj materiji u odnosu na parniču. Mada taj trend nije tako izrazit, jer već u nekim sudovima, ja sam u situaciji to da pratim, počinje i povećanje broja predmeta, jer kao što znate, bilo je potrebno vreme da se novi ZKP počne sa primenom, da se tužioci prilagode, da završe neke poslove, da se zahuktaju, što bi rekli, i sada već ti predmeti polako stižu u sudove i pitanje je da neće možda sada taj trend i krivičnih predmeta da se povećava, što je stanje stvari tako kako jeste. Mi kada odlučujemo o tome gde treba birati sudije, vi možete sami da vidite, sigurno se interesujete za svoje mesto i imate podatke i informacije na kraju krajeva, vi vidite da u poslednje vreme, kada je reč o napredovanju, uslovno rečeno, mi dosta često biramo te sudije koje sude parnicu. Upravo iz ovih razloga, znači da tamo oslabimo, uslovno rečeno, broj sudija, da u onaj sud gde nedostaje parničar, a činjenica da ima zaista dosta tih parnica, da eto pojačamo tu materiju, jer vidite da sve manje biramo tih krivičara, zato što se slažem da je jednostavno takav odnos predmeta na koji mi jednostavno ne možemo da utičemo. Pitanje troškova za sudije, putovanje. Prvo treba da znamo da kad nekog biramo, sada ovo što vi birate kao skupština, mi predlažemo za prvi izbor, pa izaberemo čoveka iz mesta X u mesto Y, neki 100 km, on nema pravo na troškove. Znači, sud ne plaća njemu troškove, on plaća samo za sudove republičkog ranga, donedavno. Znači, to su apelacioni sudi, odnosno Vrhovni kasacioni sud. Zašto? Pa zato što imamo sud, recimo, ne znam, u Novom Sadu, koji pokriva kao apelacioni sud područje cele Vojvodine. Ne možemo mi sada da kažemo da za apelacioni sud u Novom Sadu treba da biramo isključivo kadrove iz Novog Sada. Pa normalno da će da biramo iz svih onih okružnih, kako se kaže sad, viših sudova, a to znači, pošto je zakon tako predvideo, onda moramo da platimo te putne troškove, naravno u skladu sa onim pravilnikom preko određene broje kilometra i tako dalje. Ali ako ja, kao koji sam stručni saradnik, sudijski pomoćnik, hoću sada iz Beograda da konkurišem i da sudim u Vranju. To je moj izbor. Dakle, sud nema obavezu tada da plaća tog sudiju, jer je to njegov izbor, nije on se opredelio da tamo sudi i niti plaćam u takvim slučajima, čak ni kada su u pitanju ovi drugi sudi. Ako iz Vranja ide u Preševo, zato što tamo nema suda, na primer? Evo, ja ću i to posle da vam odgovorim. Znači, zašto nema predstavnika advokata? Pa ne možemo da nateramo advokatsku komoru da izabere advokata. Ja sam predsedavajući ove komisije za sprovođenje nacionalne strategije reforme pravosuđa, u kojoj komisiji su i predstavnici advokata. Petar Petrović je također član te komisije. Zna da nema jednog sastanka te komisije da ja nisam zamolio predstavnika advokature i kažem, aman ljudi, izaberite člana za Visoki savet. A ne možemo. Ako vi ne izaberete ovde nekog, ne može, on neće da dođe u Visoki savet i tako dalje i tako dalje. To je, inače, slažem se da je, kada je već takav zakon, da bi nam i tekako značio da bude prisutan i samo, prisutan i same Zatim, bilo je pitanje vezano za za davanje mišljenja na određene zakonske projekte. Visoki savet sudstva jeste i ima obavezu, jednu od zakonom utvrđenih obaveza, da daje mišljenje. Svi zakonski projekti koji se tiču pravosuđa uvek dođu na izjašnjenje Visokom savetu sudstva i mi uvek dajemo i blagovremeno dajemo mišljenje, dakle, predlagaču, a to je vladi. Svi ti zakonski projekti nakon toga prođu skupštinsku proceduru i budu usvojeni od strane skupštine i mi smo tu nemoćni. Mi znamo da je u jednom momentu bio određeni broj sudova, pa je posle toga i tačno je da se išlo iz jednog mesta u drugo i tako da. Zakon je takav, sudija nema šta da pita, on samo tu da sprovede taj zakon. Posle toga je izmenjen zakon, pa je taj broj sudova usmereno smanjen. Sad mi se postupamo po tom zakonu.
I sada će biti, recimo, još nekih zakonskih projekata u najavi vezano za određene sudove. Kakvi budu zakoni, takvi će i sudije da... Dakle, čitava ideja jeste, odnosno čitav smisa ovog izveštaja, odnosno sama ideja zakonodavca i ustavotvorca, pošto je nesporno ovaj Visoki savet ustavna kategorija, jeste da Visoki savet svojim odlukama učini da svaki sudija bude stručniji, kvalitetniji, nezavistan i da na taj način sprečimo ovaj problem koji se nesporno pojavljuje sa pitanjima razumnog roka. Kako to Visoki savet rešava? Pa rešava disciplinskim postupcima, u meri na način koji to može. I zaista mogu da vam kažem jedan podatak da je, kada je reč o vođenju disciplinskih postupaka, da je Srbija među najvišim, da kažem, među visokim mestima po broju disciplinskih postupaka koji se vode protiv sudija. Ne govorim ja to da je ni pohvalno, niti nije pohvalno, jednostavno imamo određeni broj prijava, disciplinska komisija radi svoj posao i to je ono što može Visoki savet. Znači, da predlažemo stručne i kvalitetne, da prođe trijeražu nesporno ovde u Skupštini, da budu izabrani dobri, da edukujemo sudije i da iza toga sankcionišemo one koje nisu. To je zapravo bio smisao i jedino što možemo mi u ovom izvrštaju vezano za rad Visokog saveta sudstva. Eto, toliko. Hvala, gospodine Tomiću. Gospodine Pavloviću, vi ste se javili za reč, ne znam po kom osnovu. Replika. Koja replika, kad gospodin Tomić vam je samo odgovorio na vašu primjedbu? Ja ne znam koja replika. Replika, pošto imate u slavu članu 104, da se, akoliko je onaj ko odgovorio pogrešno tumačio ili nešto ne, ostavio neku nejasnoću iz diskusije... Dobro, da mi ne bi bila zamerena, evo vam pravo dva minuta na repliku i zaključujem... Hvala vam, predsedavajući. Samo da kažem dve reči. Dakle, inače, odbor ima pravo i da produži, ako glasa unapred, vreme diskusije, ako se o tome dogovori, kao i da je skrati. Dakle, samo o tome ne može da odlučuje predsedavajući samostalno, koji je takođe sad, vidim, uzeo pravo i da razmišlja i da govori o tome kome treba, kome ne treba da se da replika. Da vam kažem, hoću samo da, oko jedne stvari, oko javnosti rada Visokog saveta sudstva, da kažem. Vi možete da tumačite ovaj član 2 na dva načina, očigledno. Ja sad sam smatrao da može samo na jedan, ali može na dva, očigledno. Dakle, kad se kaže da Visoki savet sudstva garantuje nezavisnost, samostalnost sudova i sudija, dakle, to može da se shvati da on garantuje to u državi Srbiji, u pravosudnom sistemu, a vaše tumačenje je bilo da se garantuje samo u odlukama koje vi imate, odnosno koje vi donosite, koje se napominju u članu, mislim da je to član 13. E sad, pošto u članu 13 nema ništa što direktno vodi ka garanciji nezavisnosti sudstva, vi ste protumačili kako zapravo vi time i ne treba da se bavite. Međutim, u slučaju sudije Vučinića, zapravo vi ste direktno, ako gledam ovo drugo shvatanje, ako njega uzmemo, vi ste direktno uticali na njegovu, da kažem, sudijsku sudbinu, jer čovek je na kraju napustio pravosuđe, odnosno otišao u advokate. Dakle, bilo bi dobro, dakle, čak i ako tako shvatite celu stvar, da u izveštaju postoji nekakvo mišljenje o tome kakve konsekvence su imale odluke Visokog saveta sudstva za pravosuđe, za nezavisnost pravosuđa, s obzirom, recimo, na ovaj konkretan slučaj koji se desio, koji se okončao ove godine, ali bio je aktuelan i 2014. i 2015. godine. Hvala. Gospodine Petrović, izvolite dva minuta. Bi odgovor na pitanje, ako možemo da ga dobijemo, ako ne da pišem poslaničko pitanje. Kakav je trend sa brojem starih predmeta 2015. u odnosu na 2014. U okviru toga, u krivičnim stvarima, kakav je trend sa zastarelim predmetima 2015. u odnosu na 2014. Treća stvar, da li ste o tome vodili debatu na Komisiji za vrednovanje rada sudija i šta preduzimate u pogledu ovog pitanja? Hvala, gospodine Radeto. Očigledno je, da li slučajno ili namerno, da se pokušava da se skrene pažnja da mi koji smo govorili o socijalnim davanjima sudija zapravo ne znamo šta to znači. Odlično znamo i znamo da to, taj termin jeste iz zakona na koji se odnose zakona o budžetskom sistemu, ali niste dali pravu sliku. Nije dovoljno reći socijalna davanja toliko i toliko, putovanja toliko i toliko, u naturi plaćanja
toliko i toliko. Dakle, upravo ono što ste govorili, gospodine Tomiću, to je trebalo da bude predmet izveštaja sa preciznim podacima. Koliko je to sredstava otišlo na jubilarne nagrade, koliko je to sredstava otišlo za slučaj smrti člana porodice sudije, koliko je sredstava otišlo za eventualno lečenje, kada je u pitanju ove naknade u naturi, koji su to paketići, kako vi kažete, koji se kupuju, koliko su zaista troškovi putovanja. I niste odgovorili na pitanje kada smo, kažete, to vi radite onako kako je predviđeno zakonom i tu ste mislili na mrežu sudova, pretpostavljam, na osnovu onoga što ste govorili. Ali nismo čuli nikada vaš stav, evo i sad će valjda biti ponovo neka nova mreža sudova, pa hoćemo da čujemo šta vi mislite o postojećoj mreži sudova, šta ste mislili onoj prethodnoj i šta mislite kakva treba da bude. Da li je racionalno sa svih aspekata, a ne samo aspekta odlaska sudije, slučajno ste vi pomenuli Vranje, pa ja rekoh Vranje Preševo, da ne radi se samo o trošku sudije, odnosno budžetu iz kog se to plaća, radi se i o trošku pre svega stranaka koje moraju da plaćaju advokate i prevodioce i veštake i tako dalje. Dakle, očekujemo, završavam gospodine Petroviću ovom rečenicom, očekujemo gospodine Tomiće od Visokog saveta sudstva ne samo da nam se pročita ovo suvoparno, nego zaista da kao ljudi kojima su poverene značajne državne funkcije, da malo o suštini porazgovaram. Hvala. Pošto nema prijavljenja za diskusiju, nema odgovora na postavljena pitanja, mogu i u pismenoj formi da se daju ti odgovori, pošto danas ih nema. Vi ste zapisali pitanje, zaključujem raspravu po prvoj tački dnevnog reda i predlažem odboru da usvojimo izveštaj Visokog saveta sudstva za 2015. godinu, takav izveštaj prosledimo Narodnoj skupštini, a istovremeno da u izveštaju zaključimo i da Visoki savet sudstva u budućim godišnjim izveštajima u vezi sa članom 46 stav 2 Zakona o sudijama da prikaže kakav je sastav u sredinama mešovitim, kakav je sastav sudova, odnosno sudija po pripadnosti nacionalnih manjina. Molim da se izjasnimo ko je za ovakav izveštaj da usvojimo i da prosledimo Narodnoj skupštini. Ko je za? Ajde, šta je? Nešto za taj. Ovo je izanje ruke. To ne može. Evo, možemo da se izjasnimo. Molim da se izjasnimo ko je za ovakav izveštaj. Zaključujem glasanje i konstatujem za 11, protiv 2, glasalo 13, nije glasalo 2, od ukupno 15, većinom glasova članova odbora usvojili smo ovakav predloženi izveštaj. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, to je razmatranje predlog odluke o izboru sudija koji se prvi put biraju i to za Privredni sud u Novom Sadu, Privredni sud u Čačku, Osnovni sud u Kragujevcu, Osnovni sud u Kraljevu, Osnovni sud u Kuršumliji, Osnovni sud u Novom Pazaru, Osnovni sud u Čačku, Osnovni sud u Lazarevcu, Osnovni sud u Obrenovcu, Osnovni sud u Velikoj Plani, Osnovni sud u prvom, drugom i trećem osnovnim sudovima u Beogradu, Privredni sud u Zrenjaninu, Upravni sud i Osnovni sud Niš, kao i Prekršajni sud u Novom Pazaru i Prekršajni sud u Čačku. Dakle, imamo dosta odluka, pošto se nagomilo materijal. Gospodine Tomiću, pretpostavljam da ćete vi opet dati, molim da se prijavite. Da mikrofon ovo radi.
Izvolite. Dobro, zahvaljujem se predsedavajućeg odbora. Znači, ova druga tačka dnevnog reda, kao što je predsednik odbora pročitao, ima zaista jedan veliki broj ovih sudova za koje smo mi predložili kandidate za taj prvi izbor. Često smo se sretali na ovim odborima i onda je, znate sami, bio jedan, dva, tri suda i tako dalje, ali bez obzira što je bila izborna godina ili kako hoćete nazovite, odnosno da parlament jedan duži period nije radio, Visoki savet sudstva nije imao nikakvih smetnji i mi smo za to vreme raspisivali konkurse, donosili odluke i tako dalje, i to je zapravo jeste razlog što sada imamo na dnevnom redu ovoliko kandidata. Ja mogu da vam kažem da je, dakle, za sve ove konkurse, najpre Visoki savet sudstva, u skladu sa odredbom člana 47 Zakona o sudijama, u vezi sa odlukom o broju sudija u sudovima, je u određenim službenim glasnicima, odnosno u dnevnom listu politika, po datumima kako su ti konkursi bili raspisivani u određenom periodu i u određenoj hronologiji, odnosno na način da je Visoki savet sudstva najpre utvrđivao potrebe da li u određenom sudu ima razloga da se raspiše konkurs, koji je to broj sudija koje treba izabrati i tako dalje, i onda kada je Visoki savet doneo najpre takvu odluku, raspisan je, dakle, kažem, ovaj konkurs, a nakon toga je sproveden postupak kako bi došli do svih ovih predloga, odnosno do ovih materijala koji su vama ovde dostavljeni u prilogu. Pre svega, u postupku predlaganja kandidata za izbor sudija, Visoki savet sudstva je na osnovu člana 52 poslovnika o radu Visokog saveta sudstva, službeni glasnik Republike Srbije 29/13 i 4/16, najpre doneo odluku o obrazovanju komisije za izbor sudija, čiji zadatak je bio da izvrši proveru podnetih prijava na oglas, da utvrdi njihovu potpunost i blagovremenost, da obavi razgovor sa kandidatima koji su se prijavili za izbor za sudije i da oceni da li kandidati ispunjavaju kriterijume i merila za izbor. To je, uslovno rečeno, jedan i najteži deo u ovom procesu predlaganja sudija. Šta god mi mislili o određenom postupku, određenom procesu, mogu da vam kažem da, bez obzira što je ovo jedan veliki napor za članove Visokog saveta sudstva, odnosno za komisije koje formira Visoki savet sudstva od samih članova, nešto što je izuzetno delotvorno, jer složit ćete se, jedna stvar je kad mi raspravljamo o određenom kandidatu, o čoveku na osnovu dokumentacije koju imamo ispred sebe, a druga stvar, kada imamo tu kompletnu dokumentaciju i kada komisija koja je sačinjena od iskusnih članova Visokog saveta sudstva, članova, dakle, kada sedi taj kandidat preko puta nas i kada komisija obavi razgovor sa njim na određena pitanja koje se tiču i struke i njegovog viđenja određenih stvari, i kada sve to, dakle, sažmemo u jednu stvar, a to je da li on ispunjava ili ne ispunjava određene uslove da bude biran za sudiju, i to jeste način, čini mi se, da se dođe do boljih kandidata. U skladu sa odredbom člana 49 Zakona o sudijama, Visoki savet sudstva je za sve kandidate pribavio mišljenje o stručnosti, osposobljenosti i dostojnosti za obavljanje sudijske funkcije. Za kandidate koji dolaze iz sudova pribavio je mišljenje sednice svih sudija suda iz koga potiče kandidat, kao i mišljenje sednica svih sudija neposredno višeg suda, a za kandidate koji ne rade u sudu pribavljeno je mišljenje o stručnosti, osposobljenosti i dostojnosti za vršenje sudijske funkcije od organa i organizacija u kojima kandidati rade, kao i za kandidate koji dolaze iz reda advokata, pribavljeno je mišljenje advokatske komore u čiji imenik je advokat upisan. Malo pre sam čuo, uslovno rečeno, pohvale, ako tako uopšte mogu ja, makar sam ih tako doživeo, da je pozitivno to što, kad pričamo sada o ovim kandidatima koji su predložene za izbor na sudijske funkcije, da je najveći broj kandidata oni koji dolaze neposredno iz sudova, i zaista jeste. Mi smo zaista sada, i inače smo ranije se trudili da predlažemo kandidati, jer smatramo da onaj ko dugo godina radi kao stručni saradnik, pomoćnik i tako dalje u sudu, ima dobre rezultate, da će čini nam se dobro i obavljati tu funkciju, osim naravno kandidata koji dolaze i van suda, a za koje komisija saveta, odnosno sam savet, odluči, odnosno proceni da će dati također dobre rezultate. Pri tome, dakle, još jedan put kažem, znači, mi smo, osim sagledavanja svih rezultata rada do sada tog kandidata, kompletne njegove geneze u smislu stručne spreme i svega onoga što je prošao, mi smo cenili mišljenje kolegijuma sudija
suda u kome radi. Šta to znači? Ako je to stručni saradnik u jednom osnovnom sudu, sudijski pomoćnik, onda ko je nekako uslovno rečeno najkvalifikovaniji da da to mišljenje? Pa jesu zaista to one sudije sa kojima svakodnevno radi i koji su u prilici kao iskusni sudijski kadar da cene njegov rad i da daju određeno mišljenje. Ali smo tražili, na kraju to nas i zakon obavezuje, i mišljenje neposredno višeg suda u situaciji kada su u stanju da daju takvo mišljenje, obzirom da viši sud nije u situaciji uvijek da poznaje sve kandidate u jednom nižem sudu, prvenstveno tu mislim na ove velike sudove. U manjim mestima, uslovno rečeno, ljudi se i bolje znaju i bolje mogu to na neki način da znaju ko šta radi. Kao što sam rekao, Komisija za izbor sudija obavila je razgovor sa kandidatima koji su podneli prijavu na oglas za izbor sudija. Na osnovu izveštaja komisije, uzimajući u obzir i pribavljeno mišljenje svih ovih sednica koje potiče neposredno višeg suda, Visoki savet sudstva je utvrdio da kandidati ispunjavaju sve kriterijume i merila za izbor sudija propisan odredbom člana 43 Zakona o sudijama i odredbama člana 4, 6, 7, 8 i 9 odluku o utvrđivanju kriterijuma i merila za ocenu stručnosti, osposobljenosti i dostojnosti za izbor sudija i predsednika sudova, a na osnovu člana 13, alineja 3, Zakona o Visokom savetu sudstva, u vezi sa članom 51 i tako dalje, je Visoki savet sudstva i predložio Skupštini da izabere ove kandidate. Ja ću još jedan put samo da kažem da je vezano za sve ove konkurse Visoki savet sudstva razmatrao prijavu 1225 kandidata, 91 dan smo obavljali razgovore sa tim kandidatima, bez obzira da li su u pitanju bili godišnji odmori, da li u pitanju bio jul mesec ili avgust ili svejedno, jesmo hteli da što pre odradimo taj posao, znajući da će Skupština u jednom momentu da se konstituiše i da onda što više kandidata stavimo na dnevni red, jer verujte, ovim sudovima o kojima sada pričamo je stanje tako da je izbor sudija krajnje neophodno potrebno, baš iz onih razloga o kojih su pričali pojedini članovi malo pre ovog odbora. Od ukupnog broja 1225 kandidata bilo je 60 sudija, sudijskih pomoćnika 820, advokata 40 i ostalih lica 305. Dakle, znate da svi koji nisu sudije, mi smo u obaveze da sa njima obavimo razgovor i kao što sam čini mi se malo pre rekao, obavljen je razgovor sa 1165 kandidata. Jedan ogroman gradnjon za posao, ali čini mi se eto da smo došli do određenih rezultata. Mi smo kandidate posmatrali, ja sam to pričao i na ranijim ovde odborima, u njihovoj sveukupnosti. Neko će postaviti pitanje zašto smo izabrali nekog kandidata sa manjom prosečnom ocenom nego što drugi kandidat ima možda veću prosečnu ocenu. Pa zato što ovaj drugi kandidat ima možda bolje rezultate rada i duže radi u pravosuđu ili je pak kolegijum sudija se izjasnio da bolje procenio njegov rad i tako dalje, ali kažem još jedan put, procenjivali smo kandidate u svoj njihovoj sveukupnosti i doneli, odnosno vama dostavili ovaj predlog. Ja sada imam ovde za sve ove kandidate, svakog kandidata pojedinačno da obrazložim svaki ovaj predlog. I nije mi teško, jer zaista mislim da svaki kandidat i treba da na neki način da bude ocenjen od strane ovog odbora kasnije na Skupštini. Činjenica je da će to dosta dugo da traje, ali ako procenite, to je 62 ukupno kandidata, ja mogu da idem u svakom mestu. Primera radi, Visoki savet sudstva je predložio da se za, kada je reč o Lazarevcu, izabere Marinković Snežana, sudijski pomoćnik u Apelacijalnom sudu u Beogradu, Čogurić Bojana, sudijski pomoćnik u Apelacijalnom sudu u Beogradu, Đoković Dušica, sudijski pomoćnik u Osnovnom sudu u Valjevu, za Osnovni sud u Obrenovcu, Toskić Tijana, sudijski pomoćnik u Osnovnom sudu u Obrenovcu, za sudiju Osnovnog suda u Velikoj Plani. Gospodine Tomiću, ja moram da vas prekinem. Sve ovo, molim vas, gospodine Tomiću, eto, ja sam saglasan, da. Sve ovo ima u materijalima koje je dobio svaki član odbora. Ima obrazloženje za svakog kandidata i prosečna ocena kad je rođen i gde je rođen i koliko je vreme studiranja i tako dalje, tako da bi bilo deplasirano da o svakom 62 kandidata čita. Ko je hteo da čita, neka čita. To bi bio i moj predlog, ja se zahvaljujem predsedavajući, jer time je u stvari na neki način racionalizamo stvari, a sve je ovde u materijalu. Ako bude konkretnih pitanja u vezi nekog kandidata, da ćemo... Dakle, hvala gospodine Tomiću, za reč je evo gospodin Pavlović. Zahvaljujem. Ja bih imao pitanje u vezi samog procesa, odnosno rangiranja kandidata.
ova tačka je, inače, ove izbori su po hitnom postupku i što je potpuno u redu s obzirom na vaše obrazloženje da nedostaje sudija u sudovima, dakle, bilo je urgentno. Bilo bi dobro i da znamo takođe zbog čega nedostaje sudija u sudovima. Da li se radi o tome da sudije idu u penziju, pa zbog toga, ili sudije odlaze iz sudstva? To bi, recimo, jedna od tačaka bila koja bi bila interesantna da se opiše u izveštaju. I imam sledeće pitanje za vas. Ja sam pročitao odluku o utvrđivanju kriterijuma merila za ocenu stručnosti, osposobljenosti i dostojnosti za izbor sudija i predsednika sudova iz 2009. godine, gde se utvrđuje postupak kako se boduju kandidati za sudije. I sad govorimo o kandidatima koji se po prvi put biraju na trogodišnji mandat i ovde u članu 4 veoma jasno kaže: osnovna merila su prosečna ocena na studijama, dužina studiranja i ocena rada. Pa ima neka dopunska merila i tako dalje. Pa onda lepo kaže kako se sve to kvantitativno izražava. Bodovi za uspeh na studijama se računaju tako što se prosečna ocena pomnoži sa brojem 10, pa onda ima poseban način kako se računa dužina studiranja, pa bodovi za ocenu rada takođe imaju svoj numerički izraz. I onda sam probao da neke od kandidata ja rangiram i da vidim da li sam dobio ono što ste dobili i vi, recimo. Tako da sam, recimo, uzeo jednog kandidata koji je imao prosečnu ocenu 6,9 i studirao 8 godina i koji je predložen. Neću da pomenjem imena ni jednog kandidata, pošto ne poznajem ni jednog kandidata, niti one koji su izabrani, niti one koji nisu izabrani. Dakle, interesuje me samo postupak. Dakle, dobio sam, recimo, da je on je predložen, a nije predložen, recimo, kandidat koji je imao prosečnu ocenu sa studija 9,6, studirao 3 godine i takođe imao mišljenje pozitivno od svojih nadležnih. Recimo, taj kandidat nije predložen. I našao sam to još u nekoliko slučajeva, dakle, mogu da napomenem, ali nije važno. Imam pitanje kako se uopšte rangiraju kandidati. Ja sam, znači, primenio ovu odluku o rangiranju, nisam dobio ono što ste vi predložili. A onda sam video ovde u obrazloženju za jednog kandidata, koji ima veoma nisku prosečnu ocenu sa studija, kaže ovako: Visoki savet sudstva za ovog kandidata posebno ima u vidu da je sednica svih sudija osnovnog suda u tom gradu, da ne pominjem koji je grad, posebno podržala ovog kandidata, za koga je istaknuto da se prema stručnosti, osposobljenosti i dostojnosti, kao i prema kvalitetu rada, izdvaja od ostalih sudijskih pomoćnika i da u potpunosti ispunjava uslove za izbor na sudijsku funkciju. Dakle, kandidat ima nizak prosek, ali ima neke druge stvari koje su jako dobre. Da li to znači da ste vi onda primenili nekakav drugi pravilnik, pošto prema ovome što sam malo pre pročitao, prema članu 4, primenjuje se prosečna ocena na studijama, dužina studiranja i ocena rada sa još nekim dopunskim kriterijumima i oni su važni. Dakle, trebalo bi iz ovoga da sledi da ni Visoki savet sudstva, niti bilo ko drugi ne može sam da ponderiše na različit način kriterijume i da nekim kriterijuma daje manji značaj, očigledno kod ovog kandidata je to bio slučaj, prosečna ocena je za njega, njoj je dat manji značaj, a recimo mišljenje sudija je bilo, to mišljenje je dat veći značaj. Inače, skoro svi kandidati imaju dobro, odnosno pozitivno mišljenje o svom radu od svojih nadležnih, tako da su svi dobili po 100 poena za svaku godinu, računali su se tri poslednje godine. Dakle, moje pitanje je to, da li postoji nekakvi drugi kriterij... Inače, vi ste u odgovoru, mislim, ne vi, nego Visoki savet sudstva, u odgovoru kada sam tražio rang listu da mi se dostavi, da bih video kako su prošli oni kandidati koji nisu primljeni, dostavio ovaj odgovor. Zapravo, vi ste potpisali to, gospodine Tomiću, upravo, evo sad vidim. Kaže, u postupku predlaganja kandidata za izbor, Visoki savet sudstva ne pravi rang listu prijavljenih kandidata za izbor za sudiju. Visoki savet sudstva se iz posebnog mega programa dobija listu svih prijavljenih kandidata koji dolaze iz reda sudijskih pomoćnika. Dakle, sad me interesuje o kakvom se, da li je to neki softver, kada kažete program, o kakvom se softveru radi i zbog čega se ne pravi rangiranje na koje vas obavezuje ovaj pravilnik. Drugo pitanje, takođe veoma kratko. U zakonu o sudijama, član 45a, se kaže da stručnost i osposobljenost kandidata za sudiju koji se prvi put bira na sudijsku funkciju se proverava tako što se oni testiraju na ispitu koju organizuje Visoki savet
sudstva. Uspeh na ispitu se izražava ocenama od 1 do 5. Ovde u materijalu nisam našao nikakve podatke o tome da li je bilo koji kandidat položio ovaj ispit, da li je zapravo to testiranje počelo, možda nije neki dokument još uvek usvojen koji bi trebalo da sve to omoguće da se sprovede u delo. Dakle, da li se testiraju kandidati na ovom ispitu ili ne? Ako ne, samo me interesuje objašnjenje zbog čega ne. Eto, to je sve od mene. Hvala. Hvala, gospodine Pavloviću. Pošto nema više prijavljenih za diskusiju, gospodine Tomiću, ako ste u situaciji, dajte odgovor. Izvolite. Znači, ja sam malo rekao kada sam napravio uvod vezano za ovu tačku dnevnog reda, na koji način Visoki savet sudstva bira, odnosno predlaže ove kandidate. Stoji činjenica da je u ovom konkretnom slučaju, pošto govorimo o slučaju, ja mislim da znam, zato što sam dobro proučio ovaj materijal, da kolega jedan, čini mi se, ima prosek koji nije nešto, da li 6 ili 7 i tako dalje, i sigurno je da je bilo i kandidata koji su se prijavili sa većim prosekom. I tu pretpostavljam da je to sigurno tako. Ja ću sada vam kažem jedno moje viđenje i verujem da ćemo se sa tim svim složiti. Nema nikakve dileme da je za izbor, za prvi izbor za nekog sudiju, vrlo važno koliko je studirao, koji je prosek ocene imao i tako dalje. I tu nema nikakve dileme. Ali složit ćete se, ne možemo da to primenjujemo na način tako što ćemo samo da kažemo, evo, on ima najveći prosek, studirao i položio za 3 godine. Nema nikakve dileme, ja sam kroz moju sudsku praksu i siguran sam da ste vi to imali priliku da vidite, da ne znači da svi koji su završili sa 10-kom za 3,5 godine primera radi, da su oni sposobni da rade sve poslove iz nomenklature koje se zove pravničko zanimanje u zemlji. Neko od njih bi bio primera radi, bio izvanredan profesor možda, i dogovorio bi do doktora nauka na KUB, primera radi, ali možda je takav čovek, takav konstitucija, takav tip ličnosti, da jednostavno ne može da radi taj sudijski posao. Ko to gleda kako on može ili ne može? Pa gledaju oni mentori njegovi, odnosno oni koji cene njegov rad. Zato su ti kriterijumi, kao što je mišljenje, to stoji u zakonu, mišljenje sednice svih sudija, takvi da oni koji cene njegov rad, to su dakle te sudije ili sudije iz višeg suda, jednostavno njihovo mišljenje mora da ispoštujemo. Postoje slučajevi kada imamo, znači, da jedan kandidat, drugi, treći, peti, svi kažu oni su zaista dobri i svi se ističu, odnosno naročito se ističu, znači to su izvanredni kandidati i sada mi između tih kandidata moramo da odaberemo nekoga i mi sad gledamo između ostalog i prose, gledamo ovo i ono. Ali ako u jednom sudu, koji nije sud od 5000 zaposlenih, nego određeni broj sudija, se iskristališe određena osoba i kažu svi, ovaj dečko je zaista izvanredan, radio je presude kod mene, dajte da primimo taj kadar, nama nedostaje takav čovek i tako dalje. I ne samo što kažu, nego uzmu i napišu. To je ta, recimo, situacija gde smo imali, ja bih voleo, recimo, ja koji dugo učestvujem u ovim postupcima predlaganja kandidata i tako dalje, ja bih voleo kada bi imali takvih slučajeva više i u pozitivnom i u negativnom smeru. I čak i u negativnom smeru, u kom smislu? Pa da sudije budu iskreni i otvoreni i da kažu, molim vas, ovaj kandidat ne treba da bude po imenu i prezimenu biran iz tog i tog razloga, jer evo, dao sam mu tu presudu, nije uradio kako treba, ovo njegovo shvatanje, poimanje vođenja postupka nije dobro, njegov odnos prema radu, disciplina i tako i tako dalje. Činjenica je da mi imamo, to nije samo u pravosuđu, ali sad ja govorim o pravosuđu, činjenica je da imamo tu i možda jednu situaciju koja ne bi trebala da bude takva, a to je da imamo mnogo slučajeva gde sudije u pojedinim slučajima neće možda iz nekog razloga da se zameri tom saradniku sa kojim sutra dan treba da radi. Ili zato što je u dobrim odnosima sa njim, radi mu, pomaže i tako dalje, i sad neće onda napiše tamo i da kaže, jeste, mi se družimo, mi se poznajemo, kumovi smo, ja malo karikiram stvari, ali jednostavno taj kandidat po mojim kriterijuma, ne sme da bude izabran iz tih razloga. To je ta neka takozvana lažna, kako bih rekao, solidarnost. Ali ako imate situaciju da vam veliki broj sudija napiše i potpiše se da je ta osoba izvanredna, da odlično radi presude i tako dalje, mi smo kao savet se odlučili za stav da to kandidata predložimo i ubeđen sam da ako toliko sudija misli o njemu dobro, da će taj biti dobar kandidat. Naravno, stvar je odbora, stvar je skupštine, da li će to da prihvati.
Bilo je pitanje vezano za ispite. Tačno je da je zakon predvideo da, da li od 1. septembra ili kako veše, da će da krene, ali to je... Kurse koje se raspišu. Da, tako je, znači od 1. septembra 2016. godine. Ovo su sve kandidati koje smo mi predlagali u nekom ranijem periodu, možete to da vidite i po ovim materijalima, odnosno da su konkursi bili raspisivani po zakonu, odnosno koji je važio na način da se ne vrši to testiranje. U toku je sada i ovih dana se očekuje, ja mislim čak na narednoj sednici u narednih 5 ili 10 dana, da se zaokruži priča o tim podzakonskim aktima koje donosi Visoki savet sudstva, a to znači da se usvoji upravo taj pravilnik koji će da koji predviđa da se kandidati, pored toga što će se obavljati razgovor i tako dalje, da se i testiraju na određene, na određena pitanja, što će svakako otežati možda u jednom faktičkom smislu rad Visokog saveta sudstva, ali će nam olakšati sa druge strane nama lično donošenje odgovarajuće odluke da se izbegne svaka ta moguća, ajde nazovemo, dilema da li jedan kandidat ili ne. Znači, savet će gledati prvenstveno te rezultate koje će oni ostvariti na tim ispitima i onda ćemo imati tu jasnu situaciju. Zašto nisi prošao da je sudio? Pa nisi odgovorio na taj tap i tap. Imao si priliku kao i svi drugi i tako. To je jednostavno ostalo zakonsko rešenje kojeg ćemo se mi držati. Eto, toliko, hvala. Hvala, gospodine Tomiću. Gospodine Pavlović, replika? Jeste. Po kom osnovu? Sve vreme je diskusija ovo što ne rekao. On odgovara na pitanje. Samo sam bi jedin diskutant, samo je meni i kolega objasnio. Mislim da možemo da diskutujemo malo na ovom, u okviru pravila koje postoje. Gledajte, postoji odluka koja vas obavezuje na određen način koji morate da koristite da biste procenili koga kandidata da predložite, a koga ne. Dakle, ja mogu da se složim s vama, da mišljenje nadležnih u nekom sudu može da bude možda važnije od svega ostalog što se navodi kao kriterijum i da na osnovu toga, da bi to trebalo da ima veću težinu kad odlučujemo koga ćemo da predložimo i koga ćemo da izaberemo. To je u redu. Ali to mora da piše onda u odluci. Pošto prema ovome što ovde piše, iz ove odluke iz 2009. godine, službeni glasnik broj 49, piše da svaka od ove tri kriterijuma, dakle prosečna ocena, dužina studiranja i ocena rada, nosi, ima podjednaku težinu. Svaka nosi po 100 poena. Dakle, morali bi da iz ovoga sledi nekakva rang lista. Ja ne znam da li, nisam siguran da li razumem, da li vi hoću da kažete da ste vi zapravo promenili ovu odluku ad hoc i da ste oceni rada dodelili veću težinu. Ako je to slučaj, treba to da znamo. Inače, čak i da je to slučaj, iz mog uvida u materijal i onih koji su prošli i onih koji nisu prošli, svi imaju povoljne ocene svojih nadležnih. Dakle, svi su dobili ocenu, naročito se ističe, za 2013. 14. i 15. godinu. Dakle, u tom smislu, ne znam kako postoji kandidat koji onda se naročito ističe ako se svi dobili ocenu da se naročito ističe. Evo, hvala. Neću se više javljati, izvinjavam se. Hvala, gospodine Pavloviću. Pošto više nema prijavljenih diskusija, zaključujem drugu tačku dnevnog reda i stavljam na glasanje predlog da predložimo Narodnoj skupštini da prihvati predlog kandidata za izbor sudija koji se prvi put biraju na sudijske funkcije u ove sudove koje sam čitao, da ne oduzimam vreme i da ponovo čitam, vidite iz materijala o kojim sudovima se radi. Molim da se izjasnimo ko je za. Zaključujem glasanje i konstatujem. Nisam ja glasao. O kako se nije se pojavilo? Nema veze. Za 9, uzdržano 2, glasalo 11, nije glasalo 4, većinom glasova prihvaćen je predlog kako je dao Visoki savet sudstva. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je utvrđivanje predloga odluke o prestanku funkcije predsednika Privrednog suda u Beogradu. Vidite o čemu se radi. Predsednik Privrednog suda je izabran u apelacioni Privredni sud i mora da mu prestane funkcija, mora Skupština da donese takvu odluku i predlažem da posle usvajanja, ako usvojimo odluku, da prema Skupštini ide predlog da to ide po hitnom postupku da bi moglo da uđe u dnevni red ove sednice. Otvaram raspravu. Pošto nema prijavljenu diskusiju, ko je za to da predlažemo Narodnoj skupštini da donese odluku o prestanku funkcije predsednika Privrednog suda u Beogradu i da se uvrsti u dnevni red po hitnom postupku? Ko je za?
Zaključujem glasanje i konstatujem za 10, uzdržan 1, glasalo 11, nije glasalo 4, većinom glasova je prihvaćen ovakav predlog odluke. Prelazimo na 4. tačku dnevnog reda, to je utvrđivanje predlog odluke o prestanku funkcije predsednika Osnovnog suda u Kruševcu, koji je ostavku podneo na lični zahtev, znači radi se o njegovoj volji. To je ostavku odavno čeka da dođe na dnevni red da ga Skupština razreši, ali zbog, znate zbog čega, izbora i nezasedanja Skupštine nije do sada došla na dnevni red. Otvaram raspravu. Ko je za to da usvojimo ovakav predlog odluke i da prestane funkcija predsednika Osnovnog suda u Kruševcu i da ta odluka takođe bude po hitnom postupku uvrštena u dnevni red Narodne sednice Skupštine? Ko je za? Zaključujem glasanje, konstatujem. Za 12, glasalo 12, nije glasalo 3, ukupno 15, većinom glasova je prihvaćena uz prihvaćanje predlog odluke da se prihvati ostavka predsednika Osnovnog suda u Kruševcu i da ide po hitnom postupku na narednu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije. Peta tačka razno, da li ima neko nešto da pita? Ako nema, zaključujem 4. sednicu odbora. Hvala vam na strpljenju i na saradnji. I da vas obavestim da će najverovatnije nova sednica odbora biti u ponedeljak u 13 sati sa jednom tačkom dnevnog reda, to je zakon o izmenama i dopunama zakona o finansiranju lokalne samouprave. Ali